Kažite meni, znašte, brate moji, kakve veze imaju futbol i svemir? Pa ja sam znao samo za Svemira Đorđića, koji je nekad igra u Partizanu. Svemir Đorđić, da. Bravo. Davnih. Jeste. 70-ih, s početka. Da. Ima još jedna konekcija, mnogo blesavija. Se sećaš Stefana Švarca? Arsenal? Arsenal igrao kratko, jednu sezonu, tako je. Igrao Benfica, je posle... Otišao malo. Šveđan je igrao dosta utakmica za reprezentaciju. Bio ono veznjak, ono dobar. Igrao Fiorentina, pa Valencija ili obrnuto, mislim da je bilo tako. I prelazi u Sunderland. Ima drugara koji je multimilioner. Šveđan, mislim, znaš, London standard je. I multimilioner bukira sebi put, odnosno kartu, za jedan od prvih komercijalnih letova u svemir. I ovi iz Sunderlanda, kad su čuli, potpisuju ugovor sa Švarcom, kad su čuli da ovi nagovara Švarca da krene sa njim, stave klauzulu u ugovoru, u slučaju putovanja u svemir, ugovor se poništava. Eto ti zvanično klauzula ugovora, ako sedneš u raketu i odeš gore, nema više ugovor sa Sunderlandom. Pustit ćeš sa Ipsvićem u tupicu. Izgleda, verovatno, imat ćeš malo bolji pogled od gore, znaš. Da, divno. Ko zna šta se stavljate ovi... Divno. Da, da. Vidim ovi u plavu si Olimpik Marseille, jel? Čekaj. To je biše Dario Benedetto, Dario. Tako? Dario. Pa mislim, on je bio onako... Ovo je dres iz 19-20, tako nešto. Pa mislim, sjeća se Benedetta, onako pristojni igrač, odigrao par utakmica za reprezentaciju Argentine. Mislim, kao loše. Ali bilo je boljih napadača da se ne lažem, ali Marse mi je od uvek bio onako nekako i zbog filmova Taksi, znaš, i nekako i zbog Kantone i tako dalje, sve mi je to nekako bilo i nekako mi prijemčivo bilo. Uvek sam igotivio. A ti kažem nešto, Marse iz onog perioda kad je bio Bernard Tapie i one afere i tako dalje, ali neposredno, mislim, to je kulminacija, ali neposredno pre, sećaš se kad je Zvezda igrala finale i da je tu ozbiljan tim bio koji je radio, znači oni su imali Beckenbauera kao savjetnika, i onog Belgijanca Raimonda Gutelsa, koji je bio zvanično trener, u stvari i oni Beckenbauer su, i tu je bilo još 350 nekakvih savjetnika i tako dalje, sa Tapijem, sa svim onim, sa onom mašinerijom koja je stajala, i oni su pošto poto želeli da budu prvaci Evrope, na kraju su i bili, je li tako? Da, da. Ali tada, kada su nekako bili uvereni da će da osvoje, nisu, ali nekako se posle taj Marse izgubio. Pa došao Lyon, ušla Kinto Lyon, onda su oni uzeli taj monopol. Da, ali Lyon je došao, znaš kako, Lyon je, svi su oni tu, ušla Kinto Lyon, sve to u redu. Sad, pre neki jedan, ne znam da gledaš one Clubland emisije, i jedan od najvećih, možda najveći derbi, neki to zovu derbi u Francuskoj, je Saint-Étienne-Lyon. Blizu su ovo. Sve ovo pričam zato što sad... Današnji mlađi, jeli, navijači, da ne kažem, klinci koji su navikli na Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain nije realno tamo, on je osnovan 1970. I tamo negde do kraja 70-ih, početkom 80-ih, kada je Safet Sušić otišao da igra u Paris Saint-Germain i kada je bio godinama jedan od najboljih, ja mislim da je još uvek jedan od najboljih asistenata ili tako nešto u Francuskoj ligi, tek tada su počeli da prave nekakve korake pa onda posle VEA, pa ne znam, te generacije, sad kad su uzeli ovi Arapi i tako dalje, onda je to krenulo. Ali, francuski futbol, imaš, lepo si rekao, epohe, Saint-Étienne, Lyon, Marseille. Saint-Étienne i dalje najtrofeniji klub. I nemojmo da zaboravimo i Reims, koji je bio dva puta finalista sa Realom Ligi Kupa šampiona tadašnje kad se osnovalo. Marseille je posle Lyona ušao i uzeli su titul u 2010. To im je bila poslednja, ali...
ona utakmica, ovaj, to što si rekao, bili su ubeđeni u Bariju da uzimaju, nisu, i onda su dobili Milan. Basel Boli je dao onaj gol. I onda je ta afera Bernard Tapie, koji je ovaj, na kraju bio i čorkiran, a Marse izbacili, izbacili u drugu ligu, ali su im zadržali, ipak su im dozvolili da, da zadrže Ušatog. Ušatog su zadržali. Ušatog su zadržali, ali samo ovaj, to finale je zapravo, iznenadićeš se možda, ali to je bila posljednja utakmica Marka Van Basten u karijeri. I meni to... U finalu Milan Marsi. Tako je, tako je. Posljednji u karijeri, 28 godine imao, člana ga je mučio i dve godine, on posle toga što pokušavao i nije uspevao, i onda je konačno posle dve godine na igranja ovaj, rekao doviđenja. Ali zašto? Zato što je meni Marko Van Basten jedan omiljen futbolar ikad. I kada tako, kada pogledaš što ste imao sa 28 godina, da. 28 godina, a danas je sa 28 godina, s obzirom na... S obzirom na dugotrajnost današnjih sportista i futbolera, pre svega. E, Gojko, prošli put smo ovdje u kafiću časkali pre derbija, pa se sjećaš kako smo bili pesimisti da će biti nešto, mislim, naviknuti na prosto loš spor, futbol, bez šansi, bez golova. Da su nas slušali malo igrači i treneri i rekli ajmo sada da ljudima pružimo zabavu, i pružili su zabavu kako davno nije viđena u derbi. Pazi, mnogi kažu kvalitetan derbi, ja bih rekao pre zabavan nego kvalitetan. Bilo je naravno i kvaliteta, ali brate, konačno sam gledao derbi gde se pršti, gde se puca, gde se napada, gde se, znaš, ono, coast to coast, šansa ovde, šansa onda i tako dalje. Tako da stvarno, eto, najzad ono jedan pravi derbi. I, sve si pravo, i posle toga opet čitaš te ovi se žale, te ovi se žale na suđenje, te ovi se žale na suđenje, znači... Saopštenja, jedni, drugi, odgovori. Ne možeš da uživaš ni u jednom derbiju. Yes. Znači, sve si pravo. I kvalitetniji od svih ostalih, većine ostalih u posljednje vreme. Gledljiviji, zabavniji, znači, dramaturgija utakmice sama po sebi bila isto tako vrlo nesvakidašnja, i sad ti dođeš, završi se utakmica odmah. Ove sudije, mi nismo za ove pokrije, čekajte, stanite. A Gojko, to ne postoji ni jedna, evo, posle toga se odigra još jedno kolo i opet ima nezadovoljstava i tako dalje. Znači, ne postoji, ja ne pamtim da se odigra neko kolo i da nema nekakvih reakcija iz suprotnih tabora ili ovakvih tabora, ono, sudija ovamo, sudija, znači, zašto? A dosta toga, znači, ako uzmeš i pratiš pažljivo, mislim da su dosta tome doprinjeli i mediji, i naslovi u medijima, na portalima, po novinama i tako dalje. Znači, svaki drugi naslov koji izveštava sa fudbala je pretenciozan, krajnje pretenciozan. I to ne može niko da me ubedi. Stoji, i kad ima razloga i kad nema razloga, a većim procentom nema. Pa da se ne vraćamo u priču o clickbaitovima, što je naravno. To je... Ali, Gojko, u nama je. Mislim, realno smo, em što smo takvi, em što ne postoji red u onoj osnovnoj kući, odakle bi trebalo da poteku neka pravila, da se ljudi drže tih pravila. Recimo, i u samom derbiju, što je meni opet jako smetalo, to je ponašanje igrača prema sudiji. I to se nikada neće promeniti. Zašto? Zato što će ostati nekažnjeni. Kada opkole kao hijene sudiju, meni je muka to da gledam. Mučno mi je da gledam. To je bukvalno kao da gledam ono u jednu antilopu kada napadnu one naše, i onda je čereče na sve strane. I to je, ti znaš u Engleskoj bi... Dao si mi divan šlagvort, ali završi prvo pa ću reći. Sećaš sada skoro kad su igrali City i Tottenham, pa kada je, da beše Simon Hooper, stvarno bez veze prekinuo, nije pustio prednost, kad su ga opkolili City-evi igrači. Ja znaš kolika je kazna bila? 120.000 funti je kažnjen City, zato što su igrači opkolili sudiju. Po toj logici, naši klubi bi svaku utakmicu nekoliko miliona evra trebalo da daju za kazne. I kako je City odreagovao na tu kaznu? Apsolutno ste pravo. Mi kao klub nismo uspeli da iskontrolišemo naše fudbalere u takvom trenutku. Brate, ja sam sad naježio. Mi nismo Engleska, ne možemo da budemo. I naravno, ne maštamo tome, ali daj bar malo nešto da se znalje. Potpuno si upravo, ali kad si se već dotakao toga,
onda ja moram da ti kažem, jer ima veze sa tim, kom je viner nedelje i posle ću ti reći i luzera, ili ću ti odmah reći, ali viner nedelje mi je, pa ću se vratiti na njega i na ovo što si pričao, viner mi je nemački sudija Patrik Itrich. On je na utakmici, zašto je viner? Zato što je na utakmici Bayern Mainz, koja je inače završena 8-1, ali vratit ćemo se na to, na taj rezultat i sve to kasnije. U trenutku kada to niko nije ni video, bukvalno spazio posle jednog duela gde nije bilo faula, igra se nastavljala, odnosno tekla je dalje. Joshua Gilavogi, francuski fudbaler koji igra za Mainz, je bukvalno pao i progutao je jezik. I sudija je prišao i izvadio mu jezik i sve je bilo u kasnijem najboljem redu. Odmah mu se ovdje putere. Tako je, sve, čovjek je se pridigao, nastavio i tako dalje. Ali bukvalno mu je spasao život. E, Patrik Itrich je inače poznat po tome što je predlagao neke revolucionarne poteze i čak mislim da je otišlo i na taj sudijski board u FFF, neki od njegovih predloga. Ima ih, da sad ne nabrajam svih pet, ali jedan od predloga je to kad okruže sudiju da se dele crveni kartoni bez ikakvog problema, kaže možete da ostavite sa 7, sa 8, sa 9 igrača. Nema više ono 3 i preko. Nema više, da. Da, i ima, ako uvrediš sudiju, kao rukometu, 10 minuta napolje. Pa dobro, kao plavi karton. Plavi da. Karton što ćeš uvesti. Da. E, ali... Ali to je jedan od ljudi, eto, lepo si mi rekao, lepo si mi dao šlagvore da ga pomenem kao... Inače sam mislio da ga pomenem kao vinera. Da. A kad budeš teo luzera, ješ ti reći. E, a sad si te mene bacio na 30 godina nazad. Dobro. Mladi Nebojša Vižković u Beču igra fudbal za neki srpski tim. Peta ili šesta liga. Kako se zvao srpski tim? Nemam sveta, nemam šansa. Nećem se ničega. Sveća se Cileta koji me je dobio tu. Kaže Cile, kaže, ajde, dobro, igraš fudbal kao na nekom terminu. Ajde, kaže, da te registrujemo. I ja dođem sa pasošem i oni me registruju 2 sata prije utakmice. Ja igram utakmicu u 5. i 6. austrijskoj ligi. Odvedu me u neko selo. Idemo tamo, igramo i neki, ja, pošto sam bio brz, nisam bio, nego sam kao Štiglić bio, kaže mi trener, desna strana, samo drži desno tenje, samo piči, samo igrao sam neko, mislim neka preteča wingbacka, znaš. Dobro, dobro. Izvrtim tu nekog... Kao Grimaldo. Tako, izvrtim tu nekog lika koji u trenutku, kad sam ga izvrteo, saplete se i padne. I ja mu kažem izvini, ali najiskrenije sam mislio da sam ga zakačio. On je mislio da ga zajebavam. I skoči na mene, i jako na njega ovo ono, i dolazi sudija, slušaj me dobro, i vadi plavi karton. I ja rekao, jeba, znači imam 22 godine, ja sam već ne vidim dobro, znači već vidim kako idem kod poluda sam i tako dalje. E ovako gledam plavi karton i Cile koji vidi koliko sam, seti se da je zaboravio da mi kaže, da u 5. i 6. rangu takmičenja Austrije ne postoje žuti, nego samo crveni i plavi kartoni. Crveni isključenje, a plavi 10 minuta napolje. I kaže, beži 10 minuta i vrati se nazad. I ne vode evidencije žuti kartona ne postoji, nego plavi može dobiješ milion. Ti izađeš napolje 10 minuta i vrati se nazad. I evo 30 godina kasnije čitam da ovi imaju namjeru tako nešto da urede, što ako mene pitaš nema šanse, to je suludo. To bi bilo stvarno... I pazi koliko bi onda moć ima sudija. Da ti sada tako direktno plavi karton 10 minuta, to bi bilo previše. Previše bi odgovornosti pala na sudiju i previše bi svojim odlukama mogao da utiče na rezultat. Jedino su da budu ozvučeni kao što sad... u Portugaliji što je bilo. U Portugaliji što je bilo i nedavno imao u ovom magazinu Bundeslige pa su stavili sudiju utakmice Wolfsburg-Eintracht, bio ozvučen sve vreme i onda se čuje komunikacija, onda su napravili emisiju oko toga. Kada bi sudija bio ozvučen, da ga neki board, neki var, audio var kontroliše, onda bi to imalo smisla. Dobro, ima to svega. Si vidio što je ispivo iz var sobe, iz hrvatskog prvenstva? Komunikacija? Ne, ne, nisam vidio, ispričaj mi. Nisi čuo? Čuo sam, ali nisam detaljisao. Sudija, siro penal za Dinamo. Dobro.
I ovaj u var sobi kaže, izvinite, mlađi, samo citirao, ovo tri kurca nije penal. Šta kaže? Pa kažem, ovo tri k... Kaže, čekaj, i sad je, mislim, pa to bi u principu trebalo bude totalno poverljivo, znači top secret, nema da ispravlja komunikacija. Bilo mi jako interesantno da vidim kako to ono funkcioniš i kako zapravo tu ovi koordinišu sudije u var sobi, znaš, dakle, pričaju isto kao na terminu. Nema, to je taj rečnik i to je ta, nema razlike. E, izvini, ali to je sada jako bitna stvar. Znači, isti taj sudija koji je bio, Pavlilić, jel tako? Da. Koji je bio opkoljavan na svakih pet minuta, crveno-beli, crno-beli, dresu, svejedno. Sebi dozvoli da prostački opsudi igrač. Pa ne može ni to. Ne može ni to, ne može. Znači, ne postoji jedna osnovna elementarna kultura na nivou igrači, sudija i obrnuto. To je sve... I ne postoji sistem kazne u tim situacijama. Ali tebi je sistem javnih komunikacija, odnosno komunikacija u javnosti, u javnim u medijima, znači nije to samo u fudbalu. Ostalo da ne idemo dalje, ali mi smo ipak kafić koji priča o fudbalu, ali... Vidi, sve više i više razloga ima inspekciju da nam šalje ovdje posle svakog tog dolaska. Da, sve više. Ali nije to počelo, možda je to eklatantno kad gledaš derbi pa vidiš, ili fudbal generalno, pa vidiš šta sudije priča igračima, šta igrače biču sudiji, ali to imaš i u... Ima svuda. Ok, vidi, pričat ćemo, dolazi nam Žarko Lazetić. E, pa pričat ćemo o domaćem futbolu, da. Dolazi Žare, pričat ćemo, ja ga ne bi smarao previše o tim stvarima, pričat ćemo o nekim lepim stvarima, on je strašan trener i ima sjajne rezultate sa TSC-om i tako dalje. Tako da, ono, te ružne teme ćemo ti ja da... A kada si pomenuo mladog Viškovića, bio je i mladi Andrijašović. Je li bio? Nekada, ne bi se reklo, ali bio je. I sad... Zašto ti ovo pričam? Zato što ću nešto posle ti ispričam. Ali, odnosno, prvo ću ti reći šta mi je hit. Fudbalski savez Kameruna je suspendovao, odnosno podigao optužbe protiv 62 igrača zato što su lažirali godine. Znači, sam si svedok da je uvijek bilo nekakvih spekulacija da li ovaj, naročito Afrikanci su u pitanju. Pa makar i Džata čuveni, recimo. Tako je, da li ima 22 ili 28, meni u Bafemi Martins jedno 6 godina ima isti broj godina i tako dalje. I sad nebitno, ali interesantno je da su, pazi, 62 igrača koji su lažirali od 2 do 5 godina. Čekaj, ali to nisu radili sami, brate, to mora da je bilo sa klubovima. Sada kreće istraga u tom pravcu i sada ćeš vidjeti da li će sad opet to da bude, ipak je to kameru, nije to neka... E, to. Vidiš, i Lukaku mi je sumnjiv, ali Lukaku je u Belgiji, anac, brate, rođen u Belgiji. Ali bilo je tih mnogo slučajeva. E sad, vraćamo se na mladog Andrijaševića, koji je počinjao da se bavi ovim poslom i radio je u novinama, u sportu i otišao je na... Pazi sad... Juniorsko prvenstvo Srbije u košarci, neki se igrao kao Final Four ili Final Eight, slagaću te, u Vrničkoj banji. Pazi, juniorsko. Reću ti samo da je najbolji igrač te neke ekipe, posle svake trojke koju bacio, prilazio u prvi red da se pozdravi sa ženom i detetom. Šta napredno dete, brate, šta sam i ti. Znači, juniori su valjda do 19 godina, 20, tako. Ja se možda Jovanović prezivao. Ja sam mislio da mu je neko drugi. Ne, proverio sam žena i dete. Da, dobro, brate, lepo, vidiš. A posle kažu, sve nas je manje. Kako je kada deca prave decu? Tu je daleko bilo. A ko ti je luzer? Da, luzer mi je fudbalski klub Chelsea. Dobro. Nedavno su, pre neki dan, su objavili da će na leto da raskrste, odnosno da se rastanu ili prodaju kako god hoćeš sa 16-oricom igrača. Pazi sad, da je to rekao neki drugi klub, sve u redu. Chelsea koji je u agoniji, šta god ko mislio, posle odlaska Romana Abramovića, oni su u potpunoj agoniji. Pa mislim da svi to misle realno. Oni su doveli nekog Amerikanca, nekog Bulijaku, pao se čovjek s Marsa. I ti si
sećaš se, pričao si mi to i bio si, imao si priliku da radiš i intervju sa Banetom Ivanovićem, na Stanford Bridge, na loži, tako dalje. Tamo je ona Marina Granovskaja bila alfa i omega i tako dalje. Nju je Bane zao da pita gde da odemo. I oni su imali uspone i padove, ali su generalno dolaskom Abramovića od jednog prosečnog engleskog kluba postali evropski velikan. I osvajač premije ligi, tako dalje. I sad ti dovedeš u dva i po prelazna roka su potrošili preko milijardu funti. Doveli su nekakve poluproizvode. Kajsedo je valjda 16. najskuplji igrač. Kajsedo, sveta. Upravo to. Doveli su nekakve poluigrače, neke poluproizvode koji su vredni po 50, 80, 100, 150 miliona. Odnosno, toliko su plaćeni. Toliko su plaćeni. Nisu vredni. Kažem da, toliko su plaćeni. Da. Znači, i oni posle svih tih ludorija koje su bukvalno izveli, a rezultati su im 11. 12. mesto u Premier Ligi i tako dalje, oni su se setili da će da prodaju 16-oricu. Baš me zanima po koje ceni i ko će da ih kupi i kako će to da izgleda. I zato su mi luzer nedelje. Romane, vrati se, seti oprešteno. Onda moram samo ti kažem, ja kratko, neću da ti ulazim u Real, nemam vinera i luzera, ali znaš ko su meni luzeri, apsolutni već neko vreme? OFK Beograd. Oni su prvi deo sezone završili u prvoj ligi, dakle u drugom rangu takmičenja, sa, ja mislim, 17 bodova više u odnosu na drugoplasiranu. Znaš koje su mi četiri poslednje rezultate? Tri poraza i remi. Nisu dali gol. Dakle, oni će naredne sezone igrati Superligu. I sada je to no comment. Ne znam, ja i dalje mislim da Superliga, kako se zove zvanično. Da, teško izgovoriti. Daleko od super, ali Superliga, da ispoštujemo zvaničan naziv, treba da bude apsolutno, znači, ja sam za 10, ali ajde, podržao bih i 12, ali preko toga ne. Pa da, pa play-offovi. Nek smisle sistem kako će da se igra, da li 4 kruga, da li ovo, da li. Znači, i verovatno će i Žarko pričati o sjajnom stadionu TSC i ta infrastruktura koja je verovatno jako bitna stvar. Ali mislim da bi se negde kvalitet koncentrisao. Evo, Hrvatska možda nema, i oni imaju isti problem i oni prodaju igrače i tako dalje, ali opet nekako pogledaš rezultate u Hrvatskoj, pa ti se pojavi Rijeka sad kao jedan Hajduk i Rijeka vode tu da skinu Dinamo. Osijek je prošle godine, preprošle isto bio. Znači, gube utakmice. Liga 10 timova, jedan ispada. Interesantne. Vrlo interesantni su i teško je predvideti šta će se dogoditi. Tu su Grci napravili super foru. Upravo, posle se slažem. A zašto ne bi mi? Grci imaju tu veliku petorku. Tako je. I kada im dođe drugi deo sezone, svako kolo je dva derbija. Tako. I to je ludilo. Tako je, svako kolo je da derbi. I tu svako može da dobije. Ti sam vidio ovde, imaš Zvezdu, Partizan, TSC, Čuku, Vojvodinu. Da. Eto ti pet timova, isto da kažem, neka velika petorka. I uvek se priključi neko koji je te sezone, neki Kragujevac, recimo godine, koji igra dobro i tako dalje. Da. Slažem se potpuno. Ništa predloži. Zašto to ne bi... Pa ne, ali to... Predloži Fudbalskom savezu ako ima tamo neko da se javi na telefon, da, ako postoji da, neko Fudbalskom savezu. Mada evo, vidiš, postoji. Ima, javljaju se kad zovu zbog nekih drugih stvari. Pa da, evo sad moraju Pixiju da prodaže ugovor. To je Branko Spasović, naš Spale kolega, je napisao strašan tekst na sajtu Sport kluba pod nazivom u stilu Pixi nokautirao FSS, tako nešto, gde je naravno razdrmao kavez onima koji su se osetili povređeni zbog toga što znamo kako se te stvari radi i kako se završavaju, gde je ogolio samo onako jednu priču potpuno. Ali ajde da ostavimo sve te stvari, da kažem, ne fudbalske, ružne sa strane. Ajde ovako čisto sportski gledano, fudbalski gledano. Pixi koji šta je, to znamo. Ali da li ima logike da mu se produži ugovor pred jedno veliko takmičenje? Jer za nije logično da ti nakon jednog turnira, jako važnog takmičenja, sumiraš utiske, rezultate i vidiš šta dalje.
sa te strane, da. Apsolutno, ovaj, obično se sačeka takmičenje i produžava se ugovor ili se ne produžuje. Jer, izvini, da je Pixi sada s ovom reprezentacijom razbio ovu grupu, a ako mene pitaš, moje skromno mišljenje, ovo je bila najslabija kvalifikacijona grupa u istoriji kvalifikacija. Dakle, sa nama, Mađarima, Crnogorcima, Bugarima i poslednje koje bi peti, bil, nije Azerbejdžan, Litvanija, šta, Letonija, šta beše? Luksemburg. Nije Luksemburg. Litvanija. Litvanija. Ti do desetak minuta pre kraja kvalifikacija drhtiš da li ćeš proći. Da. Sa Bugarima izlačiš neki remi tamo, znaš, i tako dalje. Dakle, hoću da kažem da si ti to razbio, pa da kažeš ovo ide super i tako dalje, ali je krajnje nesigurno, krajnje mršavo i daješ vidjet ćemo sad, vidjet ćemo kakav će rezultat biti na Evropskom prvenstvu. Ja se nadam i eto, hteli smo ovdje u kafiću popričamo i sa Pixijem, nadam se da ćemo imati priliku. Doći Pixij, strateći Pixij. Ali suština nije čak ni to, da li je to Pixij, da li je to neko drugi. Suština je da ti sad praviš još 4 godine, znači, odnosno produžavaš još 2 faktički, to je do 2026. I to negde ima smisla jer je ciklus. Onda, za svetsko prvenstvo, kad se završi ta kvalifikacija. Tako, igraće se Liga nacije sledeće godine, A grupa i tako dalje, i tako dalje. Opet, dobre utakmice. Možda ima opravdanje u smislu čovjek je uspio da se, kako god, apsolutno sam saglasan s tom, najslabija grupa i tu smo drhtali i tako dalje. Ali je uspeo. Ali opet, uspeo pre toga da se sa na jedan potpuno drugačiji način plasira na svetsko prvenstvo u mnogo jačoj grupi, da tačno, pobedi da. Na terenu glavnog favorita u odlučujući utakmici u posljednjim minutima utakmice je pobedio. I to igraju utakmicu protiv glavnog favorita gdje je gubio od 5. minuta, preokrenuo, pokazuje jedan potpuno drugačiji mentalitet. Da, mi se nismo izvukli tu utakmicu, nego smo fenomenalno odigrali. Fenomenalno. On je pokazao u tim kvalifikacijama nešto sasvim drugačije, mislim, on, kad kažem on kao selektor, čitava ekipa, naravno. Nešto sasvim drugačije u ovim kvalifikacijama za Evropsku. Možda, po onom našem, lako ćemo, kad vidiš koliko si puta to gledao, kad je neka teža grupa, onda igramo bolje. Mi smo godinama prolazili na velike takmičenje, kad smo bili 3., 4., 6., kad smo bili 1. ili 2., ispadnemo. U onim prethodnim kvalifikacijama. Ne znam na osnovu čega to samopouzdanje, znaš. Ono, da, kad nisi igrao četvrtveka na Euro. Da li je to nekakav inat, da li je to ovo, ono, nemam pojma. Uglavnom, s te strane, možda čoveku koji je 2 puta za redom obezbedio plasman, znači nekakav kontinuitet, dati šansu da to uradi 3. put, zašto da ne. Ali kako se to radi, mislim da to treba se radi drugačije. To je moje mišljenje. Da. To je moje mišljenje, to treba se radi i možda i tajming nije dobar. I to sam saglasan s tom. Zašto postoji, sad baš? Postoji način, sistem kako način, se dolazi sistem, do toga. Tako, da. Dobro. Evropski futbol je dobar, to nema šta. Evo, pa, evropski futbol je bio fantastičan. Ja sam teo, Idrih je stvarno zaslužio da bude viner, međutim, malo je falilo da imamo 2 vinera, da imamo Karabag. Odnosno Karabah, koji je, pričali smo prošli put, namučio Leverkusen kod kuće, vodio 2-0 i na kraju 2-2. Opet je bilo još spektakularnije. Doduše, imali su igrača manje, ali su opet sa tim igračem manje poveli i sa 2-0. A si vidio te crveni? Ne. Meni to nije bio crveni, iskreno. Vidio sam samo poslednjih 20 minuta i vidio sam sva 3 gola Leverkusena. Da. Shvatio sam da ima igrača više i znao sam, ali nisam vidio moment isključenja. A mislim sad da ti ne prepričam kao da li je zadnji čovek ili nije, znaš, tu je jedan se vraćao koji bi po meni, znaš, ipak bio tu, ali ajte sad nebitno. Ali s obzirom da je Anthony Taylor bio sudija, onda otišao, dobio poziv, gledao je monitor, vratio se, dao crveni ovome, ali poenta, Švaba ti je to, majko ti. To sam teo ti kažem, taj mentalitet, znači nema, ne postoji. Ja sam kuneti se znao, u redakciji sam gledao kraj utakmice, ja sam znao jer ljudi se rekao, ljudi dobijaju 100%, znači gledaš i znaš da će onda preokrenuti. Jako te Leverkusen nema taj, nije to Bayern,
On nema tu rutinu igranja u Evropi i naravno. Tih preokreta, ali dolazi sa takvog podneblja i naravno većina i nisu Nemci, i ni trener nije Nemac i tako dalje. Ali to je neki ali, sistem, znaš, to je... I imaju kvalitetu. Čeh je dao, Šik je mi dao oba gola u tom meču i u prvoj utakmici je dao također nadoknadi. A u Bundesligi nemaš primiriše golu, dao je hat-trick na jednom meču i to mu to je za sad. Da. A proti Karabag je dao isto toliko golova posle 90. minuta. Posle 90 minuta, da, nevjerovatno. Ali, eto, vidiš, imamo ekipu koja će, koja je dalje neporažena, koliko to 38 već, čini mi se. Tako nešto, ali ako mene pitaš, ja mislim da će oni sada vrlo moguće da izgube u nedelju. Od Werdera. Ne, pardon, od Freiburga. Od Freiburga. Da, u gostima. Ja mislim da će... Ajde, vidjet ćemo. Ne, pazi, neki insekt, što se kaže, mi govori da... Insekt, što imaš... Što bi rekao Ljubo Moljic. Ne znam. Oni, moguće, na kraju krajeva, mislim, uvijek teško da ćeš da imaš invisible, ono, kao varijantu, kao Arsenal onda. Mnogi, čak i jači, kvalitetni timovi nisu uspevali da naprave takav rezultat, ali za svako poštovanje, za veliki respekt je ovih i da izgube od Freiburga, da. Ovih 38 utakmica u sezoni bez poraza. Ali vidi, rekorder je Al-Hilal. Dobro. Svetski rekord. Dobro. Svetski rekord je 28, je li tako? Zastupni pobjeda. Pobjeda za redom. Da. Tako je, tako. Novi svetski rekord. Da. Ali to ti isto ono kao kad su... Znaš, to sad... se ti sećaš kako su... Zlatne kopačke dodeljivane. Kako? E, pa bio je neki Dudu Đorđescu, Rumun. A jeste, jeste. Sećaš se njega? A jeste, što je pre ovih koeficijenata i tako dalje. Daj, onda on da tamo igra za Dinamo iz Bukurešta 75. I da nekom Aradu 11 golova. Jeste. I onda je, znaš, svake godine onda je UEFA stala, čekaj, nije isto dati 45 golova u Rumunskoj ligi i, ne znam, 22 gola u Bundesligi ili u Italiji. E... Ima ti... onaj iz Australije što je dao 13 golova, valjda, ne mogu setim kako se zove čovjek, 13 golova je dao Solomonskim ostrvima. E, to je to. I tako nešto i kao, 13 golova. 13 golova je dao, pa to ti to. E, i onda su oni kao, daj, tako i ovo sa Al-Hilalom, svaka čast. Al-Hilal igra odlično, vjerojatno će da uzmu i Azijsku ligu šampiona ili su glavni favoriti. Sad su ušli u polfinale, ali u suštini, znaš, nekak... To kao kad mi ovdje napravi, znaš, ne znam, Zvezda 82 utakmice za redom pobedila kod kući i tako. A da, jasno. Okej, jeste to stoji, to je podatak koji stoji, to se računa kao rekord. Bukvalno je fun fact. Fun fact, da. Ali znaš, mislim, da. Ti kad igraš tamo sa nekim alama, pa nije isto kao kad igraš sa Hazmom i sa, ne znam, Abhom i koveć. Evi, i vidiš, oduševili, nije mi jasno Olimpijakos kako je izgubio u Pireju na punom stadionu od Makabije 4-1. Ali vidiš, u Bačkoj Topoli je pobedio 6-1. 4-1, pa produžeci dobili su na kraju 6-1. Tako da, oni su napravili... U stvari, bilo je dosta preokreta. Bilo je dosta, bilo evo, dosta Paok. Paok 0-2, 5-1. Da, pa bilo, baš je bilo preokreta. Evo ti i Benfica sa Rangersom, ona je kod kući imala loš rezultat, Nerešeno, ali da. Je u Glasgowu prošlo dobro i tako, ali... Hoćeš i Ligu šampiona malo? Hoćemo malo. Pričali smo o Interu i Atletiku. Veruj mi, nisam očekivao to. Da si iznenađen? Pa ja sam navio za Atletiku, znaš. Pa dobro, to. Ja sam navio svim srcem za Atletiku i bio sam vrlo zadovoljan. I zavisno kako Atletiku... Inter nije ličio na sebi na toj utakmici uopšte. Šta se desilo? Ne znam. U odnosu na ovo što smo gledali i hvalili Inter sve vreme, mislim da je podbacio... U najbitnijoj utakmici bilo je samo na mahove elemenata nekih da te podsjeti da je to taj Inter koji gledaš, koji igra sjajno. Da li je Čolo Simeone ipak toliko dobar trener? Pa možda to već iskustvo ozbiljno. Čovjek je dva puta igrao finale i šampiona. On ima takvih uspeha u tome, igrao dva puta finale, ali zaista Atletico igrao odlično na toj utakmici. Da. Nisam gledao, pa zato i pitam ovo šta je... Meni je bilo potpuno ono... Nekako mi je... jeste to došlo do penala i sve to, ali bilo je... kad dođe do penala, naravno, možda bude i ovako i onako, jel? Može Inter da prođe, ali kad imaš oblaka jednog...
kako je skino penal. Ajde, što je odbranio penale. Jednog fenomenalnog golmana. Ali to su bili dobri šutevi. Dobri šutevi. Ovo što nisu bili traljevi šutevi. Da. Kad imaš tako dobro golmana, sigurnog, punog samopouzdanja, koji je uz taj kvalitet, znači, dodao tu notu koju svako od nas u bilo kom poslu treba da ima. Znači, to tad zavisi, znaš, ono, ali samopouzdanje, igrač svaki treba da ima. E, on je definitivno, pa ja ne znam, verovatno ima fantastičan ugovor sa Atletikom, ali ja ne znam zašto on nije već odavno bio na meti nekakvih, mislim, svakakvi golmani danas prolaze, ali on je kontinuirano dobar već dugo. Pa dobro, pazi, dobar ugovor, jako ugovor, jako voli Madrid, znaš, ne idemo se odatle, dovede evo i putanistriku da žive u Madridu, znaš, da. Da, to sve kako treba. Sve je to lepo, da. A hoću ti kažem da ti pretpostavljam da si video sad ovo što smo drugo imali, Dortmund je očekivano dobio PSV i ono, i dan pre toga što smo imali... Imali smo Bayern. Bayern je bio na tamo. Šta beše pre toga? Imali smo... Što smo zaboravili što smo imali, jel? Bile su dobre utakmice, to se sjećam. To je bio utorak, jel tako? Da, podsjetimo se. Utoraka, Arsenal-Porto. Arsenal-Porto, tako je. Arsenal-Porto i Barca-Napoli. Barca-Napoli. Dobro, eto. To je u principu bilo manje više izvesno. Napoli je daleko slabiji nego prošle godine. Barca jeste slabiji, ali nekako Barca zna da igra te utakmice. E, vidiš, Arsenal-Porto, to je ono... Porto, prvi deo sezone, pričali smo sa Drulovićem prošli put, nigde ga nije bilo. On je dobio Benficu 5-0 i krenuo je da... On zaostaje mnogo u portugalskom prvenstvu i za Sportingom i za Benficom. Teško da može stigati, da. Ali Porto koji zna da igra ove utakmice. Znaš, ti si ranije imao recimo Liverpool koji ne može da, pričali smo i o tome, ne može da priđe tituli 30 godina u Premier Ligi. Ali bude prvak Evrope nekoliko puta osvaja kupu UEFA i tako dalje, što zna da igra te evropske utakmice, to im je valjda u nekom genu, u DNK klubskom. E, tako i Porto. Sjeti se u ostalom od Mađera, od kraja 80-ih. Da. E, i onda je bilo zaista onako, ajde, Arsenal je prošao, ali... Sad će biti interesantno, četvrtfinale, znači Arsenal-Bayern. Izvini samo prema što pređemo na to. Si video Conceição i Arteta posle utakmice? Da. Ja ne znam, mislim, Arteta mi stvarno ne delo, ako to istina što rekao Conceição, nekako mi stvarno sam... Mada, znaš, to je prosto, to je fudbal, tebi se ono... To su neke strasti, to su neki afekti, to je neka... situacija koju mi možda gledamo sa strane pa je drugačije doživljamo. Ali tako vulgarno, znaš da će te uhvatiti, znaš da će te neko, znaš da može da iđe. Boriš ti. Sigurno, da. Neko se zaboravi. Neko roleta ti padne i gotovo. Da, to. Mislim, logično, to su... Opet i mentalitet Španac i Portugalac, nekako drugačije to, mada... Mada gledali smo i Nemce koji se nalaze u konfliktima raznoraznim trenera i tako dalje, tako dalje. Nije to sad da je mentalitet... Mislim da je to momenat. Da. Ta emocija koja je nekako... Znači, pak ti igraš za prolaz u četvrtfinale nekog elitnog takmičenja, tu si, blizu si, da ćeš... Ne znam, mislim, nemam pravo objašnjenje, ali mogu da imam razumevanje. Ne možemo da dobacimo dotle, zapravo, kako se oče organizam u toj situaciji. A šta kažeš na parove? Pa ništa. Arsenal-Bayern i oni idu na Real Manchester City. Da, pa dobro, Real City. I oni daju jednu finalistu. Da, Real City nekako odskače stvarno od... Blockbuster, jel? Da, pa jeste. Jeste stvarno i ne znam, kada bi igrali, ajde igrat će tek za nekih mjesec dana malo manje. Da. Ali sad u ovom trenutku kada bi rekao ko prolazi dalje, ja bi Boga mi rekao Real. U ovom trenutku mi se... Prošle godine ih je City počistio. Da. E sad... Sada mi se čini da Real u ovom trenutku nekako ima tu stabilniju igru i mislim prošle godine City bio
stvarno dominantan, znaš, tako. Već je tada imao rešeno pitanje u Premier ligi, već što je bila velika stvar, sada je velika frka ovde, da. Tako da će biti... I mislim da Ancelotti će dati sve od sebe da... Pa vidi da, čovjek koji je sve osvojio, moguće na svetu i kao igrač i kao trener, obično ne dozvoljava da dva puta bude poražen od istog rivala. Znaš. Da. I to su je pravo, mislim da je to Ado trebalo takođe. Arsenal-Bayern, biće interesantno. Biće... Pazi, Arsenal, mada opet, ja bih tu dao prednost Bayernu. Zato što je Bayernu, ne mislim sad na kvalitet, mada dao bih prednost Bayernu iz prostog razloga što će Bayernu to da bude jedina, znači Bayern sad sve karte baca na Ligu šampiona. I svakako da mu je lakše realno da igra sa Arsenalom, ti znaš da ja volim Arsenal i tako dalje, ali lakše bude igra sa Arsenalom nego da igra sa Realom, nego da igra sa Cityjem, nego da igra možda i sa Paris Saint-Germainom u ovoj fazi. Ako prođe Arsenala već u polufinalu i to je već, to su samo tri utakmice do kraja. Mm. Do osvajanja trofeja. Bayernu je sezona bez trofeja nezamisliva. U Bundesligi gotovo da nema šanse, 10 bodova. Mislim, teoretski, matematički ima, ali mislim da... Vidjet ćemo šta će ovaj tvoj Freiburg da uradi sa Leverkusenom. Da. Ali mislim da su šanse da uzme titul ove godine u Bundesligi sada već ravne nule. Pa jeste, kup nema. Jer je tu Saarbrücken. Ali Leverkusen će da uzme potencijalno triplu krunu. Jeste. Zato što su mu ostali Fortuna, Düsseldorf, sa njima igraju, Kaiserslautern i Saarbrücken. Ja mislim znači, da igraju sa Düsseldorf. Znači igraju Saarbrücken, Kaiserslautern. Tako je, da. Ali Saarbrücken izbacio Borussia. Bayern, Eintracht i Borussiju. I kada su je pre toga. Ali sve kod kuće. A vidio si teren kakav je. A znaš ko igra u Saarbrückenu nekada? Ko? Jovan Kule Aćimović. Ja tako, da. Tad je Saarbrücken bio prva liga, Bundesliga, tamo 75. 6. 7. Da su redovni bili Saarbrücken, Eintracht Braunschweig, igru popivo da Danilo pokojni i tako dalje. I oni su ti neki, dugo ih nema. I sad su koja treća liga, ali evo, prave. Zato ja volim, mislim da su u Engleskoj i Nemačkoj još uvek kup takmičenja onako... Zadržalo su to. Da David izbaci Golijat, odnosno outsider, da dešava se, ja vidiš. Tri velikana je Saarbrücken izbacio. Da, i ostanu tu i Bundesligaš, dva tima iz Cvajte i jedan tim iz Drita. Polufinalu, to ipak nikad nije bilo. To je baš ludnica. Da. A ovamo imaš, da se vratimo u Ligi šampiona, znači imaš drugi deo kostura su Marseille, Paris Saint-Germain, Atletico, Paris Saint-Germain, Barcelona, to je jedan par. I Atletico Madrid, ko nam je tu ostaoš? Atletico Madrid, podsjeti me, izmijuli, Borussia Dortmund. Tako je. Tako da, potencijalno, možemo da imamo špansko polufinale, možda imamo Paris Saint-Germain. Ja lično mislim da ovaj žreb odgovara Paris Saint-Germainu da konačno dođe do finale i da probe da osvoji to. Jako igraju nikada... Pa da, baš nema ništa. Ali nekako u ovom mislim da su trenutno ipak sposobni, bili su i ranije kad su bili, kad je Barcelona bila jača, sposobni da dobiju Barcelonu. Biće interesantno svakako taj dvomeč, ali mislim da Paris Saint-Germain ima nešto, bar po mom mišljenju, malo veće šanse da prođe dalje. Vamo Atletico, Madrid, Dortmund, mislim Atletico ako ovako nastaje da igra... Pa favorit je. Favorit, bez obzira na to što Dortmund ima zaista... momente gde može da bude ono, ali mislim da Atletico favorit, tako da će biti vrlo interesantno. Da. A moram samo, juče nešto gledam i upalim, prebacim na Liverpool, Sparta i vidim... Sparta Praga. Sparta, da. I koliko je bilo? 4-0 posle 13 minuta, jel? Tako je, da. Nisam pratio uvertiru. Ja sam očekivao da će Klopp tu da igra sa krajnje 5-1 iz prve utakmice. U nedelju ga čeka Manchester United u DFB kupu, znači utakmica na koju će da se loži ozbiljno. I onda biti ovakav sastav. Mislim, nevjerovatno mi je bilo i naravno ovi poludili, da li će, onda su malo sporili. I kaže Klopp, prvi put sam, pošto je Salah mu je počeo utakmicu, prvi put posle mnogo vremena. I nije teo da ga igra ceo meč, ali je morao jer mu se Bobby Clark povredio.
I onda kaže, rekao Salahu prvi put u životu, je rekao jednom futbaleru, nemoj da se vraćaš u odbranu. Pusti, budi ti napred, nemoj da mi trošiš snagu. Ostani, naravno. Čuvaj noge. Da, kad si već spomenuo utakmicu, Veljko Birmančević je dao gol za Spartu. Eto, ako ništa, možda bude srećan da je dao gol na Anfieldu. Da. Dobro, Brighton dobio Romu, ajde. 0-4 prva, tako da nisu imali realna šansa, bar su dobili. E, i Ajax. Moram da se dotaknem Ajaxa. Dakle, to je, izgubili su 4-0 na Villa Parku. To nije, naravno, neočekivano. Ta Ajaxova agonija je počela pre par godina, kada je Mark Overmars otišao u WC, skinuo pantalone. Napustao sekretarici, šta bi što bilo? Skinuo pantalone, sliko ga i poslao sekretarici ili već kome je slao. Kaže da to nije bilo prvi put i mora da podnese ostavku i da jedan Ajax toliko zavisi od sportskog direktora, što je tada bio Mark Overmars, da li bi ikad poverao. Šta se među vremena izdešavalo kad su došli novi ljudi? Koliko je transfer politika postala loša? Dakle, prvo znaš Ajaxovu filozofiju. Pravi mlade igrače, prodaje za velike pare, sjajan scouting, Južna Amerika, Centralna Amerika, dovedu ih za male pare, ponovo prodaju za mnogo veće. Sad su im otišli na početku ove sezone, ogromne pare su dobili za Kudusa, za Timbera, za ne znam koga, za Bastija, za ne znam koga veš. Koga dovedu? Je možda veraš koga su doveli? Platili su Šutala 20 miliona evra. Platili su ovog Mika, Tadzea, ovi što je bio prvi strelac Francuske druge lige, su platili Boga Oca, evo, vratili ga u Metz. Ne može da gol čovjek. Neverovatno koliko su se upropastili. Pa način na koji je došao Tadić, koji je bio projektovan da bude i trener ili šta već u Ajaxu, je dovoljno pokazatelj da tamo odavno nešto ne valja. Oni su Tadića, koji mi je doneo malte ne finale Ligi šampiona, ajde, nije finale, ali polufinale jeste i koliko titula, primorali da ode. Došao im je taj Sven Mislintat, ovi što je bio u Dortmundu, i on je čovjek, ne samo to, nego je Fero napravio, jer je doveo ovog Bornu ovi Sosu preko agencije gde je vlasnik. Dakle, sukob interesa, afera velika nastala. Tako da je stvarno, gde god sada pogledaš, to je tamo totalni haos. Oni su sada, oni zaostaju 30 bodova za PSM. A koliko je zapravo bitno za igrača, pomenuo si Bornu Sosu, bilo je mnogo primjera, koliko je bitno za igrača koji ima, evidentno posjeduje nekakav kvalitet, jel? Da se nađe u pravom trenutku na pravom mestu, odnosno da izabere, kada pravi već transfer i kada se seli u drugi klub, da to bude pravi klub. Da to bude klub gde će samo da nastavi, bez obzira sad recimo što je Ajax brand i što je Ajax zvučno ime. Ti ćeš da odeš iz nekog tamo Stuttgarta u Ajax i imat ćeš... Pa, mislim, kao i sve u životu. Sve se zasniva na tajming. Tajming. Upravo to, savršen tajming je glavna stvar danas u mnogim stvarima. U svemu. Da. U svemu, brate. Ali eto, tamo je interesantno zato što se menjaju sad. PSV će lako da osvoji. Mada, žal mi je što Holandska liga koja je nekada... Znaš, to je zemlja koja je dala tri prvaka Evrope u nekoliko puta, imaju pet titula prvaka Evrope, šest koliko imaju. Znači, to možda nije sad današnji klinci kad gledaju, pa kao Manchester City, ne znam znaš, Ajax je institucija, bre. Ajax bio institucija evropskog futbala i tamo od ono, Krojfa, Rinus Michels i tako dalje, pa na ovamo... Pa to je nostalgija. To je futbolska nostalgija, da. Je prvi koji je osvojio. Da, kup šampiona. Da, pa onda isto Rinus Michels, pa onda Ajax, pa na kraju PSV. Znaš, mislim, to je zemlja koja ima tri... Nema Španija tri. Da. To je ta futbolska nostalgija što nedostaje tebi i meni. Znaš, to je ta... I što tada nisu ušli u finale, što ih je Lukas Mura sa onim golovima u onim par sekundi ih izbacio nekako, znaš, to je... To bi značila pobjeda, kako je rekao naš pokojni Dule Koreć. Dule Koreć, da. Pobjeda
romantike nad hemijom, recimo, da to bude tako. Drugačije, naravno, ali znaš šta hoćeš da kažeš. Da, dobro. Dobro, ništa. Biće pa evo što vikend, imaš bogat vikend, da ćeš da se dotaknemo malo toga prema što nam dođe Žarko. Ajde. Mislim, imaš blockbuster, FA Cup. Da. Jedni i drugi žele to Klop zbog oproštaja, zbog eventualno četiri trofeja. Da, nismo rekli, oni će igrati sa Atalantom u Ligi Evrope. Mm. Milan Roma, Liverpool Atalanta, Marseille Benfica, tvoj Marseille Benfica i šta nam je ostalo? Ostalo je Leverkusen sa ću ti reći. Leverkusen koji je tu. Ali ozbiljni su parovi. Ozbiljni su parovi. Baš su ostali su ozbiljni klubovi i u Ligi šampiona. Apsolutno su ostali ozbiljni i meni je jako drago što Leverkusen West Ham. Da. I oni, pobednik Leverkusen West Ham ide na pobednika Milan Roma. Dobro, vidi sad u ovoj fazi takmičenja to se daje sve od sebe da se osvoji. I upravo to, znači Liverpool ima šansu da uzme četiri trofeja, a sad je sredina marta, znači ne ono sad pričamo u decembru, nego već je sredina marta. Jedan su već uzeli. Jedan su uzeli, znači... U Ligi Evrope su realno najveći favoriti. Da, evo, sad im se i žreb otvorio, oni će tek u finalu imati Leverkusen ili Milan. Da. Znači imaće sad ako izbaci Atalantu, igraju protiv Marseja ili Benfike u polufinalu. Da. To su favoriti. Da, u FA Cupu, boga mi, City je ostao. Dobro. Ajde, Chelsea igra protiv Leicestera, proći će dalje verovatno. I Wolves će proći verovatno protiv Coventrya. Da. I City protiv Newcastle, mislim. City protiv Newcastle, tako je, da. To je verovatno. Evo, sad ćemo vidjeti Manchester Liverpool, znači jedan blockbuster imamo u četvrtfinalu. Dobro, igra se na Old Traffordu, što nije mala stvar. Naravno. Nije mala. Mlade Liverpool, sećam se ono u vreme kada United imao najveći uspeh, je uspevao da dođe, da Danny Murphy da gol, recimo, i Liverpool pobeđuje jedno vreme. Danny Murphy, naravno. Da, mislim, da. Uvijek imaš nekih, kako se to zvalo, treći pozivaca. Koji daju gol. Pa na kraju krajeva, koliko si puta video, recimo, da neki igrač da toliko bitan gol za taj klub, da se svi nekako pozivaju na taj gol, a taj igrač je možda dao jedini gol ili jedan od pet u karijeri i posle toga je otišao iz tog kluba i ko zna gde je završio. Jeste. Pa čekaj, evo ti zvezdin plasman u Ligu šampiona protiv Young Boysa, je li tako biše? Znači, one... Ne znam na što je Kopenhagen. Kopenhagen... A sam slagaš. Ko je dao gol na Marakani? Je li to Kopenhagen bio ili... Jedan je bio Salzburg, je li tako? To je tamo... 2-2 ono tamo, da. Ben. Posle su dali... Ne osjetim. Kako se zvao igrač? Nije Gavrić, nego kako se zvao? Nije bitno. Dobro. Nije bitno, zaboravio sam. Uglavnom, igrač koji nije ni ostao nakon toga, niti ono, mislim da je sad u Spartaku i Subotici i tako dalje. Zaboravio, setit ću se sad. Ali hoću ti kažem da postoje takve, znači, situacije u raznim klubovima. Znači, jedan igrač eksplodira na nekoj utakmici ili u jednoj sezoni, posle ga nigde nema, ali obavi posao, odvede svoj klub tamo gde je bilo planirano i to je to. I to je Danny Murphy. Tako je. Ništa, ajde, evo ga Žarko. E, pa ništa, to. Sad ćemo ga vidimo, da ga pitamo neke stvari. Ajde. Žare, dobrodošao ti nama u Vision Gold kafić. Kaži prvo šta ćemo da popijemo. Može kafa. Može kafica. Gojko, ti si opskrbljen. Ja sam opskrbljen sa raznim derivatima, ali dobro, kafa je prioritet. Prošli put nam je bio Drulović i dopala mu se kafa. Nadam se da će se i tebi dopasti kafa. Nemam dilemu, evo vidim da je ozbiljan kafić. Tako. Da, ovo je... Evo, izvoli kaficu. Hvala puno.
To je svi ženi iščekujemo da vidimo kakva je domaćinska. Odlično. A, prava. Odlično, da se onda ne kucamo, ajde. Da, ajde, ja da živeli, da. Gavi, živeli. Žare, kako se spremaš za... juče sam saznao podatak da ti je ovo za vikend sada, Spartak beš, ali tako? Da. 95. utakmica. I da si potom trener sa najdužim kontinuitetom trenutno u našoj Superligi. Da. I kakav je osjećaj biti, mislim, to... Kako je to moguće? Kako je to moguće uopšte u Srbiji vezati 95 utakmica? Da, to je široka tema, kako je moguće. A kako se spremam, i to često sa stručnim štabom razgovaram o tome, kao za prvu. I ja se sećam, kao da je juče bilo, moja prva utakmica je bila Kolubara Kup. Tako je bio, okolnosti su bile takve da je TSC me otkupio od Metalca. To je bio kraj 21. je li tako? Da, kraj 21. da. Da, da, da. Da, sad malo sam s godinama, ali meni je sad krenula treća, je li da? Da, da. E, da. Novembar, 30. novembar 21. To je bio ponedeljak, a mi smo u sredu igrali osminu finala Kupa Kolubara. I imao sam jedan dan. I ja sam tamo došao sam u TSC, ja sam tada bio prvi put na akademiji, pre toga na stadionu i rekao ono što stvarno sam i tada mislio. I sada, posle evo, dve godine i nešto je to utvrđeno, da je to, po mom mišljenju, najbolji klub u Srbiji i da je to klub u kome svaki trener želi da radi. I da mi je veliko zadovoljstvo da sam tamo. Nisam ja znao da ću ostati tri utakmice ili evo, približavam se stotoj, ako Bog da. Hoćete da se sete, neki sat ili tako nešto. Neki da, nemam pojma, da, to. Ne znam, evo, sad ćemo da ih podsjetimo. ako je neko... Ako gledaju ovo, pa zato smo valjda i ovde. Da. Spremit ćeš da. Za jedno 5-6 utakmice. Da. To. Suština je da se pripremam zaista isto, da se pripremam isto kao što sam za tu prvu i kao što smo se spremali za Radnik Surdulice, koji je sada poslednji, West Ham u Londonu, koji je premier liga i ono. I to nam nekad olakšava, nekad ja time otežavam pod navodnicima igračima, jer za mene, i ja mislim da je to esencija nas kao trenera, kako ćemo da igraču ubedimo da je svaka ta utakmica, prvo svaki trening, svaka utakmica zapravo ista. I da je priprema ista. Ista je analiza. Iste su stvari koje želimo da... Iste, mislim. U odnosu na analizu protivnika i ono što mi radimo, isto želimo da nešto eksploatišemo, želimo da nešto sakrijemo, želimo da nešto iskoristimo u odnosu na njih. I potpuno je ista priprema. Zaista nema nikakve razlike. I to je nama kao timu olakšavalo kad smo igrali protiv West Hama. Mene su svi pitali, sad ljudi koji su tad, svi su išli sa nama, puno ljudi, kao, ja, šefe, kako se spremate? Kako? Ja kažem, pa isto. Isto. Mislim da je to tajna, zapravo, da je to recept za svaku profesiju. Slažem se. I ja se toga držem isto. I Rolling Stonesi sviraju isto, prilaze kao da je na Wembleyu, ili neka tezgica pred 1000 ljudi. Potpuno isto. I zato traje ovoliko... Nema svako. Nema svako, naravno. To je dosta veliki problem. Što to nema svako. Evo ima Mick Jagger i Žarko Lazić. Da, evo. To je stopamo Mick Jagger. Ili da kažem Keith Richards. Da, da. Ali to je... I slažem se, mislim, saglasan sam da je to najispravniji mogući pristup. Ne, a znate zašto je isto? Isto je jer... kako? Ne mogu ja da se više kao bolje spremim. Jer ja ako se za neku utakmicu bolje spremim nego za neku drugu, sa mnom nešto nije u redu. Da. Ja, sigurno je nekad mi zaključimo posle da smo negde nešto promašili i da smo se za neku bolje spremili. Ali naš odnos, posvećenost ka tome, želja da prenesemo igračima je uvek potpuno ista. Zato što ne treba meni kritika ili ne znam da mi kaže predsednik ili sutra neki novinar ili neko, izgubili ste, možda niste. Jer mi sami sa sobom taj osjećaj posle utakmice da ti znaš da si nešto doprineo minimalno 10% kao trener. Taj osjećaj u slačionici kada vidiš igrače tužne ili da pevaju ili sutra ujutru taj osjećaj, to nema cenu i to nema... Tu nije važno s kim igraš. Jer to je jače od svih nas. Mi kada smo izvukli glup u West Ham Olympiakos, svi su rekli... Da, Freiburg. Pre toga sa Bragom, predsjednik je rekao, ma, nema veze, oni su druga dimenzija, ne znam koliko su skuplji, koliko su ovo, koliko su ono. I kao, ma, nema veze, mislim, ne možemo mi sa njima, što je realno. Ali, kad je došlo 7 dana do utakmice, malo, znaš, nisu oni vanzemaljci. Kad dođe sama utakmica,
kao, pa dobro, možda možemo i... Što je 11 normalno. 11 na 11, 0-0. Što je pa prirodno. Dobro, da. E, i sada to, i mi moramo za to da budemo najspremniji mogući. Sad, koliko može, može, koliko ne može, ne može, da li je moglo bolje ili loše, to uvek može da se razgovara. Dobro, ali naš odnos ka utakmici, ka treningu je uvek isti. I to je, ja mislim, tajna tih 90 i čak mislim da ima i više utakmice, jer to da se gleda, oni ne računaju kad imam žute kartone, pa vodi bola, oni to ne pripisuju meni, ali mislim da... Ovo je zvaničan podatak, možda ja urađujem se, možda sam pogrešio, ali dobro. Tu je, tu je, ali u jednu, dve utakmice. To je, srećam, budu ti kartone, ja vam srećam samo u prošlom se... Poenta je zapravo da si ne računao Vladana Milovića koji je pravio diskontinuitet, da. Pa se vratio i tako dalje, ali u ovom trenutku, dakle, si sa najdužim kontinuitetom u jednom klubu Superlige. Pa vidi, Gojko, ja mislim da po sezoni u ovaj Superligi ima između 15 i 20 smena trenera. Sa tim što, naravno, jedan klub promeni više trenera. Da. Ali, dakle, ti si uspeo da opstaneš toliko vreme zahvaljujući rezultatima, da se ne lažemo, sigur. To je jedino merilo. Sigur. Tako da rezultati su tu. Jasno, ja bih jasno. Rekao da je da trenutno u srpskom fudbalu imaš večite rivale kao jednu kategoriju, pa je TSC posebna kategorija i onda ide ova sledeća kategorija. Tako ste se etablirali. Da, to je nama jako imponuje. Kada smo, ja koji sam unutra, ne posmatram to tako. I znam koliko je teško. Ja sam govorio prošle godine, nama je cilj da dostignemo Čukarički. Čukarički je negde bio 3 godine treći. Znači, ispred Vojvodine, ispred onako, pozicionirao se kao treći klub. I mi smo, kada smo pravili neku projekciju prošle godine, cilj je bila Evropa, ali treće mesto, ako bude moglo, jer je to treće mesto donosilo to što je donosilo. Igrom slučaja, našim dobrim, a lošim rezultatima Partizana u toj drugoj polusezoni, jer je Partizan imao u januaru prošle godine 8 bodova više od nas. Na kraju su završili, ne znam, sa... Peti valjaju na kraju. Ne, završili su peti. Četvrti. Treće, mi smo bili drugi, treći Čukarički, oni četvrti. Aha. Ali su oni na kraju završili sa, ne znam, 4 ili 5 manje od nas. To znači da su oni, ne znam, u 15 utakmica mi smo osvojili 12 bodova više od Partizana, što je potpuno neverovatno. Da. Neverovatan podatak i za nas i za njih, ali... Takva je bila sezona. Ali ovo je, što si rekao, sigurno da nama imponuje. Mi nemamo taj osjećaj, jer mi nama je svaka utakmica, idemo, da. I onda na kraju, verovatno, kad prođe neko vreme, kad mi možda budemo mogli da pogledamo s neke distance, vidjet ćemo kakav. Jer nama je bilo normalno, kao borimo se za drugo mesto. A sad iz neke perspektive, ko može da očekuje da neko razdvoji Zvezdu i Partizan? I da mi, to je potpuno, nije nama to bio cilj. Ja mislim da, kažem, zapravo, sad će... ja mislim da je to zapravo najveći uspeh. Razdvojiti Zvezdu i Partizan. Pa, u jednom prvenstvu. Ja, ajde, da ne pričam ne ja o tome, to, ali se mnogo retko dešava. Sada bio je onaj Radnički Niš, ali to nije ni za spominjanje, po mom mišljenju. Mogu oni da se ljute. Mislim, svi znaju kako je to bilo. I da, to je da. Bez veze, i meni je bez veze, to je ono, ali kao, ajde, kad mi kao, da, bilo je, ali to je bilo. Ja sam tad bio u Partizanu, pa sam preko svoje kože i znam kako je to bilo. Da. Tako da nije realno. A, bio i Obilić. Da, bio i Obilić tada, da. On ih je prestigao, nije ih razdvajao. Držao ih je zajedno. Da. Ove, ali, igram slučaj, neki moji drugari sarađuju sa tvojim klubom. Ovako, i ono što čujem stvarno od TSC-u je da je to u stvari najorganizovaniji klub u zemlji. I to ubedljivo. Sa tim što je struktura kluba, naravno, skroz drugačija nego bilo gde drugde. Da. I zapravo, ako mene pitaš, pošto je u pitanju privatni kapital, strani kapital, ali privatni kapital, da je to put koji može da donese ozdravljenje srpskog fudbala. Pa, potpuno se slažem. I tu se mešaju stvari. Tu ima stranog kapitala, ali ima i privatnog kapitala dosta od našeg predsednika Janoša Žembe. Ja mogu da napravim neku kao retrospektivu koja može da pomogne svima na neki način. Ja sam imao sreće ili sam rođen pod srećnom zvezdom ili sam ja tako birao ili su mene birali. Ja sam radio do sada u seniorskom fudbalu, sem Partizana, kao asistent u 2 kluba. I to su 2 kluba gde sam se ja zadržao 1,5 godina i evo sad sam ovde 2 i 3 tačke. Metalac i TSC. I imao sam tu sreću da sarađujem sa neverovatnim ljudima. Sa ljudima koji su potpuno svesni sebe, svoje pozicije, nas i koji su pre svega postavljali realne ciljeve, realne zadatke i mi smo na kraju imali rezultate.
ali je osnova bila ovo. I mene, ja sam imao skoro bio je neki trenerski panel i upravo o tome da ja kažem u ovom ludilu smenjivanja trenera, kako je došlo do toga da ja imam kontinuitet. Kažem, evo, gospodin Dragoljub Vukadinović u Metalcu i direktor tadašnji gospodin Bojan Leontijević. Mi smo i dan danas prijatelji. I ja kažem, osnova je po mom mišljenju odnosi. Odnosi među nama koji su se tokom vremena, mi se nismo poznavali. Ja nisam njih, oni su mene zvali na razgovor, mi smo razgovarali i ja sam tamo otišao. Ja sam otišao iz Metalca, onako, mogla je da ostane neka gorčina. Tri kola pre kraja, pošto sam imao klauzulu, TSC platio obeštećenje, ja saopštio da idem. Onako, ali mi sve dan danas čujemo, mi razgovaramo, gospodin Vukadinović koji je onako, ima integritet, ima ime kao neki čovek, kako da kažem, uspešan privrednik koji vodi taj klub toliko dugo, mi smo i dan danas u fenomenalnim odnosima. Mm. Došao sam u klub gde takođe gospodin Žember i gospodin Palađi, dva čoveka, neverovatna otvorenost, ali od svih nas, od prvog dana. I ono, ja sam da odem iz tog kluba, da dođem u TSC, mi smo razgovarali, ok, koji je cilj? U tom trenutku TSC sa strane, isto kao i sada, deluje kao najorganizovaniji klub sa istim tim facilitima, što se kaže, terenima, stadionom, kapitalom, potpuno, da svako želi tamo da radi. Ali u tom trenutku ima 3 meseca bez pobede, ne znam, 7 poraza i 3 nerešene utakmice. I tu je oko 8. mesta. Ja kažem, ako očekujete da vam ja obećam da ćemo biti u Evropi, ja to ne mogu da obećam. Ja mislim, ne znam koliko je realno, moramo da vidimo. Ali oni, ne. Da budemo u play-offu prve godine i tek onda tamo. Onda se na kraju te sezone, nama je izmakla Evropa u zadnjem kolu, mi izgubili utakmicu koju bi svaki klub u Srbiji pobedio. Da se ne lažemo. Okay. Svaki klub u Srbiji da ima tu utakmicu, da je igra za izlazak u Evropu, sigurno bi je pobedio. Mi izgubimo 2-0 od Vojvodine. I sad, ljudi sa strane su očekivali, ide trener ono, verujte mi nismo pričali o tome. Mi smo sutradan imali fenomenalan sastanak. Šta ćemo sledeće sezone, koji je cilj, ko treba da dođe, ko treba da ode. I mi smo sutradan utvrdili neke naše ciljeve. Ja sam imao toliko samopouzdanja posle utakmice koju smo izgubili 2-0 kući, gde su svi kao... To su te kupili sa tim stavom, naravno. Znači, to je prosto da. Ali verujte mi da ja nisam ni očekivao da će biti drugačije. Mm-hmm. Jer mi nismo pričali, nisam osetio ni jednog trenutka, iako je to bi bio neki novac, mi bi išli u Evropu u neke kvalifikacije. U tom trenutku mi nismo bili spremni za to. I mi smo bili svesni toga da u tom trenutku da smo mi otišli u Evropu, mi bi se možda sledeće godine prošle, ponovo borili za Evropu, bili, da li ćemo, nećemo, bio bi neki... Ovako smo se resetovali, doveli igrače, otišli neki igrači, uradili dobre pripreme, nismo bili opterećeni pod navodnicima Evropom i imali neverovatnu sezonu gde smo imali u onih prvih 30 kola 2 poraza i tako dalje i došli u poziciju da završimo drugi, da klub onda napravi transfere, da ovo, da ono, ali je to sve bilo, više sam visio, da kažem, na početku te sezone gde smo mi počeli dobro, pa onda izgubimo kući jednu, pa nerešeno na strani, pa tu, više sam tu osetio i čak smo i razgovarali o tome da oni, onako, dobio sam neku poruku od kluba kao, mora počnemo da pobeđujemo i kući, kao, jer nešto je bilo, ne znam, mi smo pobeđivali na strani, a kući nismo i onda smo... Vi ste 3 boda u gostima, 1 kod kuće, to je bila vaša filozofija. Tako je bilo, je nešto bilo, da. I onda čak izgubimo od Novog Pazara 0-1, to je taj jedan poraz, pa do Partizana tamo posle 10 kola. I tu sam više, da kažem, visio, to niko nije ne znao. Onda se često kao klub stao iza trenera ispoštao. Jeste, ali to uopšte nije bilo u toj meri da smo mi kao, sad smo ispali, šta ćemo sad, pa oni i mene, nego potpuno smo znali i mi smo negde u tom porazu utvrdili naš put, naš cilj, naše neko, da kažem, da, ali i naše neke odnose. Jer koliko god predsednik želeo, direktor, svi oni žele da mi pobedimo utakmicu. Ali oni su skapirali, da, ali vi ste tu.
ali nama, trenerima, od toga život zavisi. Ne treba meni dodatno od vas da bi ja se kao više trudio. Pa ja želim više od svih vas. Da. I onda kad oni to stvarno prepoznaju, verovatno, dobijemo neki mir i dobijemo verovatno neki kontinuitet i rezultate. I onda ste došli do jedne sezone gde ste odigrali, pričali smo, 28 utakmica u polusezoni, znači u ovom jesenjem delu sezone, zahvaljujući tom učešću u svim kupovima. Jeste. Odnosno, kvalifikacije za Ligu šampiona, pa grupna faza Lige Evrope. Grupna faza Lige Evrope. Ove, i to je, naravno, za jedan TSC, za jedan klub poput TSC, veliki, veliki uspeh. Sad, da se to ponovi, recimo, sledeće godine sa Žarkom Lazetićem i dalje na klupi TSC, kakve si pouke izvukao? Velika, mislim da ćemo se... Šta bi TSC, recimo, da dobije isti žreb sledeće godine, moglo da uradi da poboljša? Da uzme više od jednog boda? Jer da. Misliš da je realno? Ne mogu da kažem da bi sigurno nešto uradili, ali mi smo se poboljšali i mislim da ćemo svi biti bolji. Ceo klub će biti bolji. Jer ovo, sad smo mi išli na put u Bragu, pa kad je ovo, kad je aerodrom, ko ide, šta ide, to je neko potpuno novo iskustvo za mnoge ljude. Ja sam, hvala Bogu, imao to iskustvo i kao igrač i kao trener u Partizanu, pa smo imali Evropu, pa znam kako je, pa slećeš u pet ujutru, pa da. Klub je tu mnogo isto pomogao i meni, pa smo se vraćali, pa smo nekad ostali da spavamo, pa dođemo ujutru i tako dalje, jer mi smo opet izgubili samo dve utakmice. Da. Prošle polusezone, toliko opterećeni Evropom, mi smo imali dva poraza i to oba poraza su se desila sedma i osma utakmica u ciklusu od tri nedelje, znači kad pred reprezentativnu pauzu i obe kući sa Spartakom i Vojvodinom. Takva je bila i negde mi smo bili onako, ne mi i ja, nego to se sve odrazi na igrače, ne mogu dodaju, mi vidimo na zagrevanju kad dodaju loptu kao da kamen šutiraju. Ne onako, jer pa, to je što je negde da, i normalno, da, verovatno. Normalno. Sad, to su isto pouke. Da ne kažem, da me ne shvatiš pogrešno ozbiljniji, mislim, bogatiji, iskusni klubovi imaju iste takve probleme kad igraju Evropu ili posle Evrope ili pre Evrope, sve zavisi, naravno. Slažem se, razlika je, mi nemamo takav individualni kvalitet. Mi nemamo, kad je ono, jeste penal, nije penal, pa mi tako mrtvi i umorni pobedimo zbog penala nekog, nego jeste penal, nije penal, a u obrnutom slučaju jeste penal i mi izgubimo. I onda igrači to doživljavaju kao tragediju i na nama je da ih vraćamo. Ali ajde da u to sad ne ulazim, nego izvukli smo mnogo dobre pouke, pa i za te sedme, osme utakmice, pa i za to da možda je trebalo više rotirati, pa i tako dalje, i tako dalje. Svi ćemo biti bolji, sigurno, tu nema dileme. I igrači koji su do juče igrali samo našu ligu, pa utakmice na tri dana, pa kakav je oporavak njima, pa taj intenzitet, gde smo mi onda pokazali utakmicama sa Zvezdom i Partizanom, koliko nam je značilo to kad odemo tamo u Freiburg, pa dobijemo pet komada, pa ne znamo gde se nalazimo od te, ali onda kad dođe Zvezda i Partizan koji imaju kvalitet blizu tog po svemu, mi smo onda na to naviknuti. Nije to dva puta godišnje, nego je to bilo osam puta za šest meseci. A mi se trudimo da tako i treniramo. I onda to sve negde, kad se nasloži, uvek je, naravno, mi možemo da pričamo, trener može da kaže uvek, nisam imao dobro igrače, ja sam imao bolje igrače, ja to ne gledam tako. Naša strategija je bila jasna, znate u kom smislu, vi kada kažete, ne možemo mi za jedan prelazni rok ili za dva da imamo tim koji će, pod navodnicima, da igra egal sa West Hamom i da ga pobedi. Nije normalno, zato što oni vrede 500 miliona. Ne možemo mi možemo da dovedemo 7 igrača i da ih platimo po 2 miliona evra. I mi imamo primere iz bliske prošlosti naših klubova prošle godine. Isto tako, grupna faza Lige Evrope, posljednja tabela, ne znam, 3 boda. Ali ok, zaradili više 400.000 evra, jer je 200 bod, na primer. Ali ne možeš ti za jedan prelazni rok. Mi smo upali u to društvo, zahvaljujući rezultatima u prethodnom periodu drugih klubova, i sad verovali smo u taj naš kontinuitet i u to da možemo da pariramo i tako koliko možemo. Pojačali se koliko je realno da se mi pojačamo. Ljudi često govore, nisu ništa uložili, nisu doveli, ne znam, strane igrače. Zadržali ste tim, to je najvažnije. Zadržali smo tim. Otišao je Ratkov, koji je bilo neminovno, nenormalno. Ali doveli smo, po mom mišljenju, najboljeg mladog igrača u Srbiji.
Miloša Pantovića. Platili ga, po mom mišljenju i po mišljenju kluba, što je realno da mi platimo, ne znam, 500.000 evra. Mi ne možemo da platimo, sad kao uzeli smo 5 miliona i sad platimo 5 miliona. Da bi platio nekog igrača 2 miliona, ti njemu moraš da daš neku platu koja remeti sve druge plate u klubu ili da svima povećaš na nešto gde si ti opet za godinu dana, ono, ja kao trener bi odmah rekao, ajde, daj to. Ali to nije realno. Strategija ovog kluba nije takva. I ja mogu da kažem, e, izgubit ćemo utakmice, znaš, ja sam sad napravio, ja to ne mogu. Okej, ali mi kao treneri, mi moramo to da razumemo. Mi moramo da razumemo gde se nalazimo, šta su mogućnosti, šta je do juče bilo i gde klub ide. I kroz prelazne rokove i kroz kontinuitet, jer ja sam rekao i pre ove sezone, nama je cilj Evropa. Svi su očekivali, evo vidite gde je Čukarički, koji isto igra u grupnu fazu Lige Evrope. Bori se sa svima ostalima, egal, sigurno ima malo skuplji i malo bolji tim. Mi smo uspeli da izbegnemo tu zamku. Borimo se mi sa njima, ali sa malo ste, bolje pozicije. Ali ste da, malo smo, desetak bodova iznad. Da. Da, nismo ostali, jer mnogo to odvlači i pažnje i svega i promene trenera. Evo Čukarički je promenio 3 trenera za 7-8 meseci koji ima kontinuitet i koji ima uspehe. 3 trenera su promenili. I naravno da to... To je nešto što... Zato si ti nama nekako... Zato sam ja gost. Ne, naravno, ima i drugih zasluga zato što si gost, ali zato si nam interesantan i ono prvo pitanje je bilo upravo da. U tom kontekstu vrlo je osvežavajuće, da tako kažem, kada vidiš da je neko u Srbiji, u Superligi Srbije, evo, treća sezona, dakle, na istom mestu, što je super. A hteo sam da te pitam, dotakao si se nečega i rekao si koliko su ti te utakmice sa Freiburgom, sa Veskemom, sa Olimpijakosom i tako dalje pomogle da ekipa uđe sa Zvezdom i Partizanom bar, odnosno dobili ste nekakvu vežbu da bi igrali ove derbije. Mada je TSC obično igrao dobro te utakmice, manje više, koliko ja pratim, da pratim. Ali, pitanje je da li to znači da kada bi se naša liga, znači ipak malo, kada bi se napravila nekakva koncentracija kvaliteta i liga smanjila, kada bi se utakmice igrale sa jačim kvalitetnim timovima, da bi to doprinelo i samom TSC u Zvezdi, Partizanu i svim ostalim koji igraju u Evropu da budu spremni za Evropu, da imaju jače utakmice u prvenstvu, koncentraciju jačih utakmica, znači da igraju 4 puta, recimo, da igrate sa Zvezdom, a ne 2 puta, a da ne igrate sa nekim slabim timovima. Pa, šta ti misliš o tome? Sva je logika da. Sa druge strane, ja moram da kažem da mislim da sada više i novca i da ima kvaliteta kod nas, ali ja mislim da ovo u kakvim se uslovima igraju utakmice tokom ovog perioda od, ne znam, oktobra do sad, do marta, da to mnogo urušava i kvalitet i mogućnost da se nešto uradi i brzinu odigravanja. Misliš na terene, misliš na infrastruktura i to sve, da. Tereni, da. Mnogo ima, još uvek, ono, puno se radi na tome i puno je bolje. Mi smo imali sreću, ludu sreću, da kažem. Mi smo ove sezone, ja sad ispada, mi smo stalno, ali jedan trener kaže, moraš imati sreće. Stari trener. Mi smo sad igrali prva 2 gostovanja u, kako se zove, IMT-u na krovu i Želji u Pančevu. Na fenomenalnim terenima. I pobedili smo utakmice. Ali smo otišli u Kruševac, gde nisu, to ti su uslovi. A čekaj, sad kad si spomenuo Kruševac, su bile stvarno izduvane lopte ili jesu? Jesu i vidio sam, znate šta, mnogo ima malicioznih komentara. Meni je jasno da se ljudi hvataju za nešto što će prodati, i ja sam vidio naslove, i kao, nismo pobedili zbog izduvanih lopti. To je potpuni nonsens i potpuno neverovatno da neko, ajde, sada da danas možeš napišeš šta god hoćeš i to ide. Ja kažem, mi smo igrali katastrofalno. I kako smo igrali, dobro je da smo uzeli i bod. A to niko ne prenese. A onda kaže, ali treba je da se zna, i mislim da je sramota u današnje vreme, da teren bude tako katastrofalan i kao da lopte budu izduvane. Sad kao, što niste promenili loptu? Pa promenili smo 5 lopti. Znači, ovi traže ovako, pa promene, pa dođe druga i takva je. Pa, i sad, ja nemam onaj merač, niko ne očekuje da to može da se desi. Ali to se desilo. A to greška ili je to namerno uređeno?
Pa i sad ja to ne mogu da znam. Ja ne mogu da znam. Ja sam video da igrači napretka su spremni za tu utakmicu od nas, da tim loptama daju vrhunske pasove, verovatno zato što ono, nisu igrali pre tri dana sa Zvezdom, mi smo bili emotivno, da ima puno još drugih razloga. I oj, ok, ja kao trener nisam dobro pripremio utakmicu za te uslove, za ono što dolazi, sigurno. I mi smo, što, da bude svima jasno, nismo mi tu utakmicu stavili ad acta i rekli loše lopte, loše, sve je bilo loše, idemo dalje. Mi smo i tekako analizirali upravo to što je do nas. Zašto mi smo gubili duele 50-50, zašto nismo, ne znam, držali neke pozicije koje smo bili pripremili, zašto nismo napadali neke prostore koje smo pripremili, zašto smo bili, osim što je loš teren, u tim i odlukama posle vođenja lopte loši, dekoncentrisani i tako dalje. Mi smo se time bavili. Nismo se mi bavili loptama na koje ne možemo da utičemo. Da. Ali zašto da to ne kažemo? Jer da smo mi izgubili utakmicu, ja verovatno to ne bih spominjao. A bila je prečka u 90. Ali ja onda kažem, možda zato nisu dali, jer je bila izduvana lopta. Da, da je bila napumpana, možda bi nam dali gol. A da li si ti sa svim svojim iskustvom u Superligi i kao igrač ranije, pa i član stručnog sada Partizana, odnosno kako se to kaže pomoćni trener, pa onda prvi trener u TSC, u Metalcu i tako dalje, da li sa svim tim iskustvom znaš da i da li ti upražnjavaš te neke cake koje svaki trener na domaćem terenu ima, neko poliva teren, neko, znam se, će se onog iz Osijeka u vreme Jugoslavije, Milan Đuričić, bio trener, skraćivo je za po 3 metra sa obe strane. Kad dolaze neke ekipe koje mu prete, on skrati teren 3 metra. Iscrta ga iz početka. Da li nikada. Da li to... Gojko, znači, verujem. Verujem, znači, ja pitam, mislim. Ne, ja ću reći, ali, da li ja to nekada trener delujem kao neki, znam da i ja sebi delujem, nekada dok traje utakmica i kad gledam neke svoje, kao neki koji je spreman da ubije. Ali ja pre svega propagiram sa mojim igračima i to može, to je lako proverljivo, fair play. Fair play. I ja, mi apsolutno se time ne bavimo. Ja zato, mene zato to i nervira. Ja bih nekad možda voleo da je neki moj igrač, po navodnicima, namazani, da više radi neke... Ne kažem ja da smo mi sad kao mi smo cveće i mi ne znam ja šta. Misliš kad, da ima to, više kad, tog iskustva... Kad čuvamo rezultat, naravno da ćemo da odemo tamo i da on, ono, ostane malo duže da leži. Pa čuj, igraš sa, ne znam, Zvezdom na Marakani, šta kao trčiš da izvedeš loptu. Pa ne, mislim da ne pričamo. Ali da se bavimo nefudbalskim stvarima. Ja zato nekad preteram s nekom izjavom. Ja zato, jer, evo, verujte mi, meni, ja kad bih video da sudija dosudi za nas penal koji apsolutno nije penal, pa ja bih to rekao. Ja ću to reći. Ljudi, meni ovo nije penal, ja ne znam, koji će nam doneti pobedu. Ja ne znam što je ovo, što su... Pa vidi, to bi raritet bio u pa, zato što, našim... Biti kalimero u domaćem futbolu je nešto stvarno što je... Mene često pitaju neki moji najbliži, šta će ti to čuti, ne možeš ništa da promiš, tako dalje. I verovatno je tako. Ali ja ne mogu, ja to tako objašnjavam sebi, možda je to pogrešno i možda sa, ne znam, vi kad sad kažete sa tvojim iskustvom, moje iskustvo nije neko sad, ne znam, ne, jeste na osnovu, na osnovu jeste, do sadašnjeg iskustva, nisam naravno, napominio naravno. Kao, da. Na osnovu do sadašnjeg iskustva, ja osjećam da imam najveću moguću obavezu prema igračima sa kojima svaki dan radim. I ako ja svakog dana, skoro, ajde da ne kažem, ima nekad, juče je bio kad nismo imali neki... ti ovde, pozicija ovde, lopta ovde, teram ih na 100%, ono, trening nam je ko utakmica, intenzitet, ovo, on, znači, milijardu zahteva, pravila ponašanja koje su vrlo jasne od prvog dana, koja, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mnogo stvari koje nas tamo negde oblikuju, prave neki ambijent, nešto što mi radimo, nešto mi pokušavamo, nešto što, i sad kao, mi se osjećamo pokradeni, ja uđem u slačionicu, ovaj plače, ovaj viče šefe, šta je ovo, Ja imam obavezu prema tim ljudima, prema tim momcima, prema tim ljudima koji imaju svoje porodice, prema toj deci koji su tek na početku. Da ne budem kao, ma dobro, okej, to je tako, idemo dalje. Dobro, prosto neće da čutiš, pa i posle Zvezde si dao izjavu koja je dosta uzburkala javnost, da Bog silu, kako beše, Bog silu ne voli, ne, sila Boga, ne, kako već, potiti me, kad progutaš kafu. Pa znaš, dobra kafa, malo ste ohladila, ali... Ne, moram se.
Ovaj, da sila Boga... Ne moli, ali Bog silu ne voli. Da, da, da. Da, da. Bog silu ne voli, da. Tako, to je to tako. Bilo, da. Ali to su... To si htjela da kažeš šta? Mislim da sam sve rekao. Da. Okay. Imao sam dosta zbog te izjave problemčića, da kažem, i dosta nekih saveta da ne znam ni ja šta, ali mislim da je svima tu sve jasno. Dobre. Jer, evo, vidite li ste koliko su sad klubovi kažnjeni zbog komentarisanja svega i svačega. Ja sam bio kažnjavan i kao trener Metalca i kao trener TSC i novčano zbog nekih izjava. Tako da sam možda neke lekcije naučio. Je to ti platiš ili klub? Ja sam plaćao. Nekad klub izađe malo u susret, da, u Metalcu bilo je pola-pola po jednom, ovaj, kad su bile te kazne. Ovaj, to nisu neke izjave zaista kojima ja želim kao da skrećem pažnju na sebe ili da ja kao ispravljam krive Drine. Ja, upravo sve te izjave koje ja dajem su samo da želim da zaštitim, naravno, svoj klub, svoje igrače, ok, sebe i to, ali ne sebe kao sebe, jer svima je sve jasno. Ali ja prema igračima imam najveću moguću obavezu, naravno prema sebi kao osobi, prema nekom, ja sam sa Kosova, mi imamo neku zadratost, neku, nešto što je nekada dobro, nekada loše. I to je nešto što je deo mene. Sad ja ne mogu da to, mislim ne mogu, mogu da promenim. Mene često pitaju najbliži, supruga, braća, pa kako, pa što s tobom, što pričaš, što ti, što moraš ti. Tako, takav sam. Ja kažem, ne, okej, takav sam, takav sam. Ali ja kažem, ja se negde pripremam da ne bude, da ono, da može da bude. Znamo mi šta može da bude na nekoj utakmici. Žarko, a koliko tu takvim izjavama ima afekta? I da li se desi neki put ima, da si u afektu sigurno, nešto rekao? Sigurno. Recimo, ja sam gledao sad derbi izjava Spajića posle utakmice, koja je bila apsolutna u afektu. Yes. Treba adrenalin ključan. Adrenalin, bilo, 90 da. Minuta, borba, bitna utakmica i ti sad imaš neki utisak da. Koji će verovatno se promeni dva sata posle utakmice. Ali zašto osuđivati nekoga, vrlo je onako klizavo polje dati takvu izjavu u afektu, jer ti posle toga objasni nekom da si ti to dao u afektu, makar se izvinjavao ili menio, tako dalje. Pa da, ali tebe puls i dalje 200-300. Jeste, ali okej, javne smo ličnosti i to je odgovornost koju nosimo sa sobom. Znači, sad, on ako zna da je u afektu, šta prilazi da daje izjavu? Nije on obavezan tog trenutka da daje izjavu u tom haosu. Mi kao treneri jesmo. Ja zato kažem, ja se pripremam. Ja sam mnogo puta s ove strane mikrofona dobijao negativan odgovor posle tako nekih važnih utakmica, nekih velikih poraza i reprezentacije. Da, ali ono samo kao, aj samo da se istuširam. Ne znam ni ja. Može malo kasnije, nemoj se molim te. To. Znači, jer, upravo to. Jest, svako treba da bude spreman jer bavimo se takvim poslom. Kad neko u firmi donese neku odluku u nekoj firmi ovde u vašem kafiću, da ne znam, ova čaša stoji ovde, onda se polomi, to znate vas dvoje. A kada mi uradimo, dvojica ili dvoje, a kada mi uradimo nešto ili kažemo, to svi prate i onda nam prija kad je dobro, a kad je loše, pa ja sam u afektu. Pa u afektu i put do pakla je popločao najlepšim, najboljim mogućim namerama. Tako da, svi nosimo odgovornost javnog posla koji se bavimo, koji je najlepši na svetu, nama, većini, fenomenalan, radimo nešto što volimo, nešto što ljudi plaćaju da se time bave, ali tako? Svako igra termin, ide plati da igra termin, a fudbaleri su plaćeni za to. Mene da ste pitali kad sam imao 8 godina čime bih želeo se baviti, ja bih vam rekao da budem trener. Ja nisam igrao igrice, sem fudbal menadžera. Dok nisam postao trener i počeo da ga igram. Ne igraš više? Pa ne igram, nemam vremena. Ja igram. Pa da, nemam. Ne mogu da se, to je moja... Ali nećeš biti trener fudbalski. Kad bi postao, sad, ne bi više, plan. Da. Znaš da li već bilo ti slučajeva da na osnovu toga dovedu? Da, to sam čitao. Ja stvarno ne igram. I to je jedna od tih. Ja dam intervju i kažem da sam igrao ranije. I naslov izađe igram fudbal menadžer. Ja kažem, kako je ovo moguće, ja ne igram. Ja sam, ali mislim, vrlo je jasno šta sam rekao. Ali okej, sad ljudi napišu jer je to zanimljivo. Nauče si, navika si. Da, nema veze. Da. E, ali kaže mi, Gojko je pomenuo, to me uvek zanimalo, ta priča o... Mislim, rezultati srpskih klubova ove sezone su bili užasni, zaista. Dakle, koliko utakmica, 20-ak utakmica, jedna pobjeda, ona Partizanova u kvalifikacijama. Vi ste uzeli bod, Čukan jedan bod, Zvezda bod. Dobro, Zvezda je imala neke bonus bodove sa samim plasmanom, pa je to malo povećala, ali na terenu. Nema veze, ali na terenu jedan bod. Tako, same utakmice, toliko. E sada, ajmo hipotetički, kada bi vi igrali
svake nedelje, dakle, West Ham na stadionu London, pa vam dođe Brighton, pa odete tamo. Kako bi TSC prošao u Premier Ligi? Vrlo loše. Vrlo loše. Znači, jedna stvar je naravno ta prilika da igraš konstantno jake utakmice, a druga stvar je sam kvalitet igrača, naravno. Da, kvalitet lige, da. Kvalitet svega gde živim, o tome se radi. Jer gledajte, ja sam sad upravo baš na tom predavanju, ja sam spremao, imao sam predavanje, ovdje nemate u kafiću sljedeći put kako budete imali televizor ili tablu, pa da, napravimo. I kao, šta smo mi izvukli pouke, kao koja je razlika između tog takmičenja, top nivo, to je top nivo. Evo vidjeli ste juče, na primjer, mi smo bili u grupi West Ham Freiburg i oni su juče igrali revanš, 5-0 za West Ham. A mi smo s West Hamom igrali najegal utakmice, da kažeš, a Freiburg nas je tamo razvalio, koje je bilo 60 minuta i tu smo, to nam je najgorih pola sata u Evropi protiv Freiburga tamo, gde smo primili 5, kući smo igrali s njima egal. To nije normalno, mislim, više nije normalno da je egal nego da nam oni daju 5 golova. Realno je tako, jer oni West Ham paketa vredi kao cijela Bačka Topola. Otprilike, 150 miliona evra, da, na primjer, vredi paketa, ne znam, nudio City za njega. Sad i on igra protiv nas obe utakmice i oni su igrali i mi smo primili gol u 89. i tamo smo igrali, vodili 1-0, dok je povređen igrač bio, primili gol, dok je ušao ovaj iz prekida, i ta, ono, okolnosti, kao, ali nisu okolnosti. Pokušao sam da objasnim ovako i kolegama, trenerima, naše viđenje, možda ja potpuno grešim. Često se priča o fizici. Brži su ovo. Ja se ne slažem. Jer mi smo, parametri su vrlo jasni, mi smo uzimali od drugih klubova. Naši igrači i u trčanju, i u intenzivnom trčanju, na tim utakmicama budu potpuno egal, čak i više. Jer ono, u današnjem futbalu, takođe, po mom mišljenju, skromnom, koje je možda potpuno pogrešno, ko manje trči, vjerovatno ima već šansu da pobedi. U smislu, bolje, ako smo ekipa koja želimo da kontrolišemo i onda mi manje trčimo, držimo loptu, pa onda, pa kad izgubimo, reagujemo, pa i uzmemo i tako. I mi u našoj ligi uglavnom manje trčimo od protivnika. Manje dobijamo duela od protivnika. Ali imamo posjed 60%, što je za TSC fenomenalno. Više treniramo šta ćemo s loptom. Više sad smo imali ciklus utakmica gde maltene nismo se bavili odbranom. Nismo igrali visok pressing, samo u odnosu kako smo ga ranije trenirali na pripremama, pa imamo dve varijante visokog presinga, kako se branimo u niskoj zoni, pa kroz video i kroz 5 minuta na treningu i tako izađemo. Jer vidimo da protivnici nam pod navodnicima daju loptu i mi je držimo. Ali ajde, otišao sam predaleko, o taktici možemo viško kao fudbal menadžer ako bude bilo vremena, ali šta su po našem mišljenju razlike? Tehnika. Znači, tehnika izvođenja na U tim uslovima, kako da kažem, manji su prostori i brže je, zato što deluje da je brže, jer sve je tu i brzo se dešava, tehnika donošenja odluka. I po našim zaključcima sve se na to svodi. E sad, zašto je to tako? Ja ne mogu da kažem da su bolji tehničari, naprimjer, ne mogu to da kažem. Jeste Paketa, verovatno, bolji tehničar od našeg nekog igrača. Ali, oni na tom malom prostoru gde se igra, vidite gde, kao jeste videli sad intenzitet City Liverpool, na primjer, i meni sad smeju kad mi kažemo kao mi težimo, da, jer mi tako treniramo. Mi treniramo tako, a 5 minuta, 10, 12, 15, zavisi od koji je dan, da je mali prostor, dva dodira, da mora da primi da odigra, primi da odigra i da donosi odluke. I verujemo da to pomaže da sutra možeš da pariraš. E sada, naša reprezentacija mlada primi 9 sa igračima iz naše lige od Engleske. I kao, deluje da oni lete, a da ovi naši ne mogu ništa. Naš zaključak je, moj zaključak, i od te utakmice od naših. Mi sad igramo u Kruševcu. I mi uradimo visok pressing, ovaj izgubi loptu, Pantović mu krade i krene da trči. I dok on trči sa tom loptom, ona ga udari u koleno, u podkolenicu, ovaj ga stigne i taj igrač se odbrani. Neki iz Kruševca, između ostalog, jedan igrač Kruševca je igrao tu utakmicu protiv Engleske. A ti na tom nivou, na tim terenima, kada zakasniš, izgubiš tu loptu, pogrešiš, nema više, stići ćeš ovog igrača. Da, loši uslovi u principu smetaju favoritima, generalno. Normalno. Dakle, čim je nešto poremećeno, outsiderima rastu šanse. Da, smetaju svima.
Zato što desilo se i njima da je odskočila u šansi i ode gore. Jasno, ali što je veći haos, to su šanse izjednačenije. Slažem se, ali mnogo je do nas trenera i mnogo je do, naravno, predsednika koji smenjuju te trenere, moje kolege, svako malo. I sad znam, neko će reći, ma da, lako je njemu, on igra, ima tamo super teren, hibrid i ovo i ono. Okej. Ali zato postoji valjda savez da donese gde ima uslova. Mi smo u kom, koje je ovo godine. Jel postoji savez? Pa da, to vidimo postoji, da. Valjda postoji. 2024. godina i mi pričamo o tome da li je teren ovakav i da li su lopte izduvane. A onda kad odemo u ne znam, protiv Frajburga da igramo, na terenu koji je pista i koji ide 200 na sat, i kao, primili 5 komada sramota. Ja kažem, okej, jest. Ali mi smo sve te utakmice, i protiv Eskema, i protiv Frajburga, i protiv Radnika i Surdulice u Surdulici na očajnom terenu, izlazili sa istom idejom. Da igramo visok pressing, Da igramo visok pressing, da kad imamo loptu, da kontrolišemo i da naravno, pošto je toliko loš teren, možda malo više napadamo prostor, pa onda radimo kontrapressing, nego da igramo kroz sredinu gde od lopta odskače u koleno. Ali ideja je vrlo jasna i ista. I sada, zaključak, evo možda ja grešim, ali može nekada se desi. Ali evo pogledajte sad u našoj ligi, prve četiri ekipe, zbog čega su na prvim mestima? Zbog broja dati golova. Prve četiri ekipe su dale najviše golova. Može neka to da bude da je neko dao, primio pa dobija 1-0. Može, na nekom manjem uzorku ili nečemu. Ali onaj koji daje golove u Engleskoj, je li tako? Ko daje najviše golova? Pa oni su gore. Pa dobro, obično i primaju malo. Znaš ti koji su gore. Ne, slažem se i primaju malo. Evo, mi smo primili najmanje. Da. Ali smo treći. Nismo prvi, vidiš ko? Da. Primili smo najmanje u ligi. Da. Manje je od Zvezde i od Partizana. Da, a vidiš to baš, znači, ako je fizika tu manje više ista, znači onda ipak rutina ta koja zapravo vas najviše odvaja. I zato ako bi vi imali tu rutinu, da svaki dan igrate na pistama sa takvim igračima i donošenje odluka, ti pričaš na treningu, brate, trening i utakmica, naravno, to su dva sporta odvojena potpuno. Ali to hoću da kažem, da igramo i našu ligu na pistama, ne možeš ti da nateraš nekog da on igra ofanzivno pod navodnicima i da ti izlazi visoko. Naravno da ne možeš da nateraš ti nekog da kao, sad mora dekretom da se donese. Ali da težimo, da se možda, jer ja mislim da je to budućnost. Jer ono, vi vidite u svim zemljama, koji treneri, kao De Zerbi, šta je on, pao s Marsa? Pa nije, on je u Sassuolu radio ovo isto sa Sassuolom. Kao što sad radi sa Brightonom, koji nema najbolji igrače na svetu. I možda je limit to šesto mesto. Ali šesti je i West Ham. I svake nedelje pričaju da će da smene Moesa. Zato što igraju loš fudbal. Zato što on ima ekstremni kvalitet. A ovaj koji ima igrače za koje nismo čuli do sad kao malo, on je isto šesti. I niko ne priča, ne da će da ga smene, nego pričaju da on ide u Barsu, ne znam nija gde. I onda, kad je to tako, pa dajte priliku, ima kod nas trenera. Mi smo u ovom našem kafiću, evo tako, sedimo i iz nedelju u nedelju apostrofiramo novu generaciju trenera u Evropi, gde tačno se vidi jedan talas novih trenera sa novim idejama i tako dalje. I verovatno si saglasan s tim, pomenuo si sam De Zerbi, on je deo te ekipe, tu je ovaj iz Girone, Mitchell, ne znam, evo, Xabi Alonso, prvi klub koji vodi, pa pravi fenomenalne stvari, tako dalje, da se ne ponavljamo. Da li se osjećaš delom nove generacije? Ne mislim sada da si dosegao De Zerbija i tako dalje, ti ipak radiš u nekoj drugoj sredini i za sada mislim da si zadovoljan, da te mi ne hvalimo da radiš to dobro, ali rezultati pokazuju. Da li se osjećaš i da li misliš da u Srbiji kreće neki novi talas, nekih novih trenera sa novim idejama i koliko to može zapravo pomoći da naša liga, naš klubski fudbal bude i gledljiviji i rezultatski uspešniji?
Pa, i kako se ja osjećam? Osjećam se kao trener koji radi ono što voli i koji pokušava da teži svim tim daleko od... Jesi zadovoljan implementiranjem sobstvenih ideja u tim TSC-a? Jako sam zadovoljan i ajde, ja... A rezultati su tu? Rezultat je uvek, da kažem, ajde, rezultat na kraju je konačno merilo za neku javnost. A šta je meni važno? Meni kao treneru šta je važno? Mi imamo vrlo jasna pravila ponašanja i vrlo jasno želju, onako, tako smo i selektirali igrače. Prvi kriterijum za dovođenje igrača je neka ambicija, karakter. Kako bih rekao, ambicija, karakter, pa smisao za igru. I tek onda fizika, tehnika i sve ostalo. I tako smo selektirali igrača koji su ambiciozni, žele da uče i nama je stvarno to kako ti momci treniraju. Svakog dana. To je, ja sam tamo dve i nešto godine, mi nikad nismo imali, desi se nekad da bude malo lošiji trening, mi kažemo, znaš, malo je bilo, možda smo, ali onda mi u sebi, možda smo juče preterali, nije bilo dobro zagrevanje i tako dalje. Ali njihova želja za treningom dovodi do toga. I želja znači za ambicijom, za napredovanjem, za i tako dalje. I ja sam time najzadovoljniji. I ono kako prenosimo, pričali smo o 70%, ako može da se prenese sa treninga, mi prenosimo. Uspeli smo, došli smo do toga da možemo da prenosimo, zato imamo rezultate. Jer nekad nama trening izgleda, uplašimo se kao, da li ovo... Ovo je predobro. Da, šta će biti sutra, kao opustit će se igrači. Mislit će da će ovo sad, da ovo stalno može, jer kao, ne znam, povežemo 45 dodavanja. A koliko ti pomaže... Bar se spavaš li mirno. Da, bar se spavaš li mirno. Žarko, koliko ti pomaže to što ipak imaš kontinuitet rada sa manje više velikim procentom istih igrača? Koliko je zapravo, šta hoću te pitam, otišao vam je Ratkov u odnosu na prošlu sezonu, je li tako? Otišao je Luka Ilić, je li tako? I to njega niste mogli da zadržite, jer nije vaš igrač. Nemoguće, da. Sve ostalo je manje više tu, doveli ste neke nove igrače. E sad, koliko je to bitno, koliko bi to pomoglo i drugim timovima u Srbiji kada bi mogli da se oslanjaju na jednu ekipu koja ima period sazrevanja i tako dalje, 3-4 godine kada bi bili zajedno. Koliko zapravo šteti ovo sve što se dešava, što se klinci od 18-19 godina jeli kao talenti veliki prodaju i na kraju manje više veliki procenat njih se... Klubovi se dobro unovče, ali manje više oni ostanu negde nekako nedorečeni. Da. U tom lutanju između klubova i tako dalje. Nije lako otići sa 18 godina, kakav god da si talenat. I napraviti karijeru. Luka Ilić je, da, primjer. Da. Mislim da je teško da to sve generalizujemo i sigurno da to pomaže. Da. Sad, ja hoću da kažem da mi često analiziramo i sami sebe, moj stručni štab i ja. Nekad je i teže. Zato što su očekivanja igrača sada naših, oni su sad na nivou onako da mogu da gledaju utakmicu, da pričaju o taktici, jer mi smo sad mnogo dugo zajedno, a sa igračima je potrebno stalno nešto novo. I sad vi imate u evropskom fudbalu koga ko je toliko dugo, 5-6-7 godina, Čola koji se menja sada i imate Pepa i ovog Klopa. I sad Artetu koji je, 3-4. I nema više u klubovima trenera jer je sada teško i opstati sa igračima. Jer su oni mnogo informisaniji. Mnogo je, teško je, ranije je Seralis bio 26 godina. Nema šanse sada da neko bude toliko trener. U današnjem vremenu toliko informacija, toliko, jer danas je moderno promena. Moderno, ne trenera, nego svega. Svega što postoji je moderno. Pomenuo si Čola koji se menja. Čolo Simeone mi liči na Bregovića kada je izdao onaj album New Wave 81. Kada je potpuno promenio pravac bjelodugmeta. Da. Atletico nisi mogao da gledaš uopšte, ono, toliko godina sa kao... To mi je posjeća Čolo Simeone. Inteligencija njegova skapirao je... Što Mourinho nije radio, recimo. Da, najgore od svega što sam mogao, ja sam sad prepoznao u nekim stvarima u Romi, čak delimično i u Tottenhamu, sa dovođenjem onog, ne mogu se setiti kako se zove taj pomoćnik koji radi u Francuskoj, da je on nešto pokušavao.
da je on pokušavao da izvuko neke pouke iz Uniteda, gde je bilo ono, da to kao 4-2-3-1 i tranzicija, mm. i da samo to ne može u tako velikom klubu više, tad kad je on to napravio bio je avangarda, ali onda su ovi monstrumi našli za to protiv otrov. Pregazilo ga. Da, vrlo. Da. E sad on, ja sam prepoznao da on nešto je to čačnuo, ali da negde je ovo on iznutra. I da se uvek vraćao na to i da mu to možda nije dozvoljavalo da napravi da. Ponovo takve uspehe. Bog lako menja, ali će od nikada ona. Pa da, da. Tako ispada. A, na primjer, Čolo deluje mi, evo, istina možda, da je on uspeo da sebe sa onom njegovom ludačkom ambicijom, nisam njegov neki veliki fan, ono, bio, niti sam sada svega što on kako prezentuje, ali deluje da se on promenio ovaj... Pa da imate ove... tu energiju ti Čola, onako, no, malo na pored Alfine. Imali Žarko Lazetić nekog čiji je fan? Željko Bradović, samo. Samo Željko Bradović, ali u fudbalskom smislu? Pa... recimo pričamo o poštujem zapadu, sve njih, mislim, nema tu šta da se sve ove trenere što smo spomenuli, mi analiziramo i ja sam fan svih njih. Da li imaš nekog trenera ceniš čije... Ceniš prosto sve te, tako da. Tako je, a da li imaš nekog trenera čije ideje ti se dopadaju pa bi malo da primeniš na stranu? Eklektika malo, da. Imamo, to upravo kažem. Mi sve njih analiziramo i uzimamo nešto, ali ja mogu da normalno, Gojko, to svi rade, da, naravno. Da, to mogu da kažem samo gde sam ja kod sebe prepoznao, da ne zvuči pretenciozno, ali sad ja mogu da to kažem, jer to sve pričam, jer možda može da pomogne nekom treneru. Gde sam ja kao trener najviše napredovao, posebno u Metalcu i posebno na početku u TSC-u. Mi svi imamo neke svoje iluzije, neke svoje te favorite, fanove, nešto što želimo. I sad, naravno, ja, ono, ko je revolucionar, to je bio Cruyff, pre toga Rinus Michels, ovaj Bielsa, Guardiola. Kad sam ja Guardiola i sad mi svi smo to Guardiola, šta on rade, kako oni, koje su to rotacije, pozicijona igra, na koji način i tako dalje. I svi imamo neku kao 4-3-3, krila, široko, kontra noga, idu ovaj, prednji vezni, defanziva ovako, visok pressing i tako dalje i tako dalje. I ti sad to krećeš da savladavaš i krećeš time da se baviš, na primjer. Onog trenutka kada sam ja i mi kao stručni štab počeli da sve te ideje koje imamo prilagođavamo karakteristikama igrača. Ne da igrače prilagođavamo ideji, nego ideja je jasna i ona je iznad svega i nju od nje ne odstupamo nikada. Ali mi nismo reprezentacija Brazila i ne možemo da dovedemo sve igrače koje hoćemo, jer sad svako će reći, je, Guardiola kupi koga hoće. Ne, on isto kupi koga može. On isto, pitanje je da li on kupio Dokua zato što je hteo ili zato što je mogao. I koliko se on uklapa. I onda on njega uklapa za utakmice koje mu trebaju u odnosu na Griliša. Ova je ono, da kad treba više da sačuva se lopta i tako da sad njega se suvatio. E tako isto mislim da svi mi možemo da, ideja je jasna, ali da prilagođavamo, mi smo izmislili pozicije, na primjer, prošle godine u šestom kolu, kako smo uspeli da uvežemo Ratkova i Jovanovića, De Luka Ilića, pre toga sam ja forsirao nešto što sam mislio da, kao naj, ono, da se zna koji je sistem i ovo, pa oni da se uklope. Onda stavljaju igrače na pozicije koje im ne odgovaraju. Ne odgovaraju, mogu to da igraju. Ali nisu najbolji. Da, nemaš maksimum da izvučiš. E onda došli smo prošle godine do toga, na primjer, da su igrači, aj prvo u Metalcu, imao sam igrače koji nikada nisu ponovili te sezone, niti su ih pre toga imali. Dosta igrača, što se tiče golova i asistencija i učinka i ne znam, prodaje i tako dalje i tako dalje. Pa onda, sad prošle godine u TSC, u to, odnosno sve to vreme, ne znam, Banjac prvo, pa onda, da ne nabrajam sad igrače, ne znam, Jovanović je igrao u Lučanima, došao kad je dolazio. Ko je očekivao? On je zvanično proglašen za najbolji igrača lige, na primjer. Sigurno smo mu mi malo pomogli. Da. Dobar je on igrač, najbolji je igrač, ajde da kažemo. Ili ga barem nismo sputavali. Da. A i to je velika stvar za trenera. Da ne sputavamo taktikom i nekim našim igrače, da oni budu najbolji što mogu. Normalno. Da taktika služi da mi pomognemo igračima, a ne da ih mi sputavamo.
I pa ja tako sam... pomažeš i klubu i svima, naravno. Naravno. To, win-win situacija. Ne samo taktika, nego ceo koncept rada je da se igračima pomogne. Da oni budu najbolji mogući. Da. E sad, to negde je problem ne izgubiti taj osjećaj. Jer uvek je lako reći, posebno kad malo dođe, kao, ba da, ovaj ne može. Ali da je to lako radio bi svako, pa to, ne, to je najteži deo posla, mislim, prepoznati, implementirati i tako dalje. Da, e, to je tako, suština, naravno, tako. Prepoznati, znači ti možeš da potpuno grešiš kao neko igrač, naravno. Zato služi stručni štab, zato ja imam sreće, imam fenomenalan stručni štab. Kojima veruješ da, i... Da, kojima verujem, koji mi pomažu, koji su u nekim od tih stvari, u dosta stvari, bolji od mene. A zato sam ih i uzeo. Jer mogu da mi pomognu da ja budem bolji, a ja njima u nekim drugim stvarima. I da mi kao tim svi zajedno funkcionišemo i pomognemo igračima da oni budu najbolji mogući. Da. Ja često kažem, evo sad sam tamo, sad će koliko, dve i po godine će biti, ako Bog da, u junu. A ja sam, kad sam došao tamo u TSC, rekao, ljudi, šta je ovo, pogledajte ovo, to stručno štabu. Pogledajte ove uslove. Izađemo na teren, ja kažem, pogledajte vi ovaj teren, gde ovo ima. E sad je prošlo 2,5 godine i sad da me neko ne shvati pogrešno, ja sam to baš pričao kolegama. U svakom klubu ja imam 50 stvari koje sad mogu da vam kažem, koje bi trebalo, po mom mišljenju, da se promene. Znači, da li ne znam ovo, da li može ovo, da li treba stoji ovde, da li ovo neophodno, da li ovo treba, da li ovo ne treba. Koliko ima TSL? Isto toliko. Isto? Isto. Ali ima i 50 dobrih. Aha, okay. E sad, kad dođeš u klub, i tako je u svakom klubu, i tako je u Romi, tako je u Fiorentini. Kad dođeš u klub, tebi je sve kao super, ajde. E onda kako prolazi vreme, vidiš. Tebe kreće da ono i ti onda, ako te pojede to, da kreneš da se fokusiraš na te loše stvari, to je početak kraja. Bravo. Ali ja danas dođem na trening, izađem, ja kažem, ljudi, pogledajte ovo. Ali mora usavršavanje konstantno, zapravo, to je poenta. I da ostaneš svestan, jer negde sam pročitao tih velikih trenera i košarkaških i fudbalskih, dosta njih pratim, čitam, gledam te, sad ima i podcasta i intervjua i ono, postaje sve na YouTube-u i onda često baš, ono, posebno pokojnog Dudu Ivkovića, Svetislava Pešića, Željka Obradovića, baš dosta njih, onako, jer oni su da kažeš, vrh u fudbalu, nismo imali baš takve trenere koji toliko dugo traju i tamo, i to nije slučajno isto. Ovaj, onog trenutka kada postaneš negativan ili kada se možda zadovoljiš i misliš da je do tebe, da si ti nešto više nego što zapravo jesi, to je početak nekog tvog da će biti loš. Kad nosić ode gore malo, a? Pa i nosić i ceo taj energiju, jer ti si, trener je nosilac. Da. Trener je vođa nekog projekta. Ako ti emituješ energiju koja je negativna, koja je loša, i ako tebe, ali to ne možeš ti ni da sakriješ. Kad dođe taj trenutak, to je trenutak da možda tebi treba promena ili odmor ili ne znam ni ja šta. Jer ti moraš, ne možeš ti igrače da prevariš. Ti moraš stvarno da veruješ i njima i tom i tome što se dešava da bi to stvarno išlo. A ne da kao sad, kao ti, ovamo, kao, a ne mogu ovi, a onda izađeš pred njih kao, e, vi ste super. Pa, da. Teško. Jer, a to pokazuješ kroz te sve utakmice, kroz svaki taj trening i pre svega kroz to. Ako izađemo mi protiv West Hama, ja kažem, e, ljudi, ovi će da nas, ajmo mi, ono, dugo. Gotovo, a onda za tri dana igramo protiv Radnika i Surdulice i treba sve vreme mi da držimo loptu. Pa, mislim, kako, ja to ne mogu. Možda je to loše. Nemam pojma, to će pokazati vreme i pokazujemo. Nekad je loše, nekad je dobro. Ali negde ono u šta veruješ, to treba raditi. A sad kao neposredni akter domaćeg prvenstva, da ne kažem domaćeg futbala, bio si nešto vrlo kratko, kako se ja sećam, kao igrač u inostranstvu, ili tako? Da. Čekaj, šta je Indonezija bila nešto što... Što je to bilo, majke ti? To je bila, ja sam bio prosječan igrač, čak ispod prosječan, po mom mišljenju sada kada analiziram sebe i ono što negde tom nekom posvećenošću, kao nekim radom, neviđenim, jer ja sam stvarno, mogu za sebe da kažem da sam posvećen bilo čemu, šta god da radim, došlo do toga da kao predstavljam je s brojem 10 Partizana, jer sam dao neke silne golove tamo u Bežaniji, bilo je kao i onda to u Partizanu i bio sam taj, to su bile odluke, loše odluke u životu, da sam ja iz Partizana, da imam ugovor još 2,5 godine, kao nezadovoljan, jer igraju jeli Joveta i Diara, ja ne igram. A pritom oni su za mene svemirski brodovi. Ali ambicija je i ja hoću da igram. Ja sam tu bio kao njih dvojica, onda ne znam, menjam od nekog njih dvojicu ili neko je povređen, ja igram. Ali ja hoću da igram, kao ja, mak šta, oni, te i tako, okej. Okay. Nisam bio ni mnogo mlad, ali sam bio taj koji puno treniram i verujem da ja zaslužujem.
A da odlučim da odem u Vojvodinu, ono, smanjim sebi ugovor, duplo, kraći ugovor, samo kao idem tamo, pa tamo ću ja da igram, pa vidjet će svi oni, ja sam taj, ono. I okej, to je bila loša odluka, naravno, jer ono, ideš iz boljeg u lošije. I posle toga, ovaj, iako je bila solidna sezona u Vojvodini, čak smo završili, ja mislim, drugi, treći nešto te sezone, ovaj, čak sam igrao nešto, na kraju te sezone oni me otpišu, ali kao obeštećenje, naravno, niko neće platiti za mene obeštećenje u tom trenutku. I, ovaj, i onda posljednji dan prelaznog roka odem u Rodos, to je druga liga Grčke. Znači, pre godinu dana sam dupla kruna s Partizanom i ono, 12. igrač, a onda svojim odlukama i svojim tim kao hoću ja, mada i oni su me otpisali, moj sadašnji kum Ivan Tomić, koji mi je, ovaj, kako se zove, kao i neki mentor, on je bio direktor i mi smo i tad bili mnogo dobri. I negde on me, ono, kao pokazao mi vrata, ovaj, iako smo bili ono, saigrači, super, što je normalno. Mislim, nisam nikad to zamerio, to su normalne odluke i ovaj, fudbalske. Ovaj, i onda sam bio na Rodosu godinu dana, druga liga, imao super sezonu, dao 10 golova, onda opet tu nešto se ja premišljam, imam neke ponude, ja neću i ostanem bez kluba opet, prođe... Nemaš cijel... agente, sve sam radiš. Ma, sam, da. Dobro. Prođe prelazni rok i ostanem bez kluba. I prođe 3 meseca, ništa, već ono, novembar, ne igram futbol. Niko ne zove. Da, 20, koliko sam tad imao, 26-7 godina, ono, super godine sve. I javi se tada Dražen Podunavac, i kao Sosa Babić, trener je u Indoneziji, kao da neki projekat i da odeš super lova, mislim ono, pa posebno iz te pozicije, da nema ničega. I odem tamo i bio sam tamo godinu i po dana. I bilo mi super tamo, mislim, to je bilo tamo neki, to je bila, Indonezija je dobra zemlja, super zemlja, velika korupcija. I oni su u tom trenutku imali ligu koja je bila zvanična i ova liga koju smo mi igrali koja je bila privatna. Jer tamo ima 5% ljudi koji su milioneri i ovi ostali koji su siromašni. I zato je tolika korupcija. Sad, jedan od tih koji imaju mnogo novca su želeli da to kao očiste. I dobili su neku kao dozvolu od UEFA, FIFA, ne znam nija koga. Ono, da i oni su doveli strane sudije. U svaki klub doveli stranog CEO-a koji je vodio klub. I to je funkcionisalo fenomenalno za nas. A sve vreme se igra ova redovna njihova. Se igra tamo, da, i čak ih nešto i kažnjavaju. A ko ide u Evropu? Ma ništa, ovo je nezvanična liga koja je kao trebala da bude... Pa nemaju, misliš, ko ide u Azijsku kupu? Tako je, tako je. Da, u Evropu. Da. Ovo je trebalo da bude liga koja kao 2 godine, da ako oni stvarno vide kao da to ide, da onda dozvole tom koji je kao ispravan da preuzme to. I naravno, posle godinu i po dana je to puklo i mi smo se vratili. Ja sam imao povredu kolena tokom cijele karijere, zbog koje sam negde na kraju završio karijeru. Koleno mi je u potpunom stanju. Ono, ovaj, opet sam išao preko nekih saveta i trebalo je operacija. Ja sam, a ne mogu. Onda sam ja to jačao, onda sam ja tako igrao celu karijeru. Sa ojačanom nogom, ali sam uništio i hrskavicu i sve i tako. I onda, eto, to je bilo... I onda si počeo trenersku karijeru i upravo sam teo da te pitam, sad čovjek koji je dosta dugo kao igrač i kao trener, pomoćnik, pa glavni i tako dalje, šta je sad iz tvoje perspektive, rekao si, nemaš mnogo iskustva, ali ga imaš nekako, iskustva imaš. Šta je po tom mišljenju, a na osnovu svega onog što si doživio, video, i svestan si i okolnosti u kojima se sve odvija i gde se nalaziš, šta je najpotrebnije da se podigne kvalitet srpskog fudbala, ja kažem domaće lige pre svega? Infrastruktura. Misliš da je to glavni? Infrastruktura. Ja mislim da je to glavno. Ja mislim da je potrebna bolja infrastruktura, bolji tereni da bi mogla se igra. Kažem ponovo, ne može se uslovljavati bilo ko treba da se igra ovako ili onako. Zvučaće možda, ajde, reći ću sad i to da ne bude sad samo infrastruktura, ali mislim da je potrebna edukacija sportskih radnika. U kom smislu? Pa u smislu da oni mogu da prepoznaju zbog čega biraju nekog trenera koji dolazi da ovaj, u njihovom klubu radi, zbog čega ga uzimaju. Jer nama se često ovde dešava, mene sad kao zovu pa me nešto pitaju, pa kažu, kao biram između ovog i ovog trenera. Ja kažem, okej, ali ja samo ne znam kako možeš da biraš između njih dvojice. To znači da ti nemaš pojma šta hoćeš.
ovaj i se već profilisao kao trener koji ono hoće da igra iz zadnje linije, da, ovaj, kako se zove, hoće da igra visok pressing, koji kao je taj neki teži ka nekom evropskom futbalu. A ovaj drugi se profilisao kao neki trener koji uopšte ne želi igru iz zadnje linije, ovaj, srednja, niska zona i tranzicije. Čekaj, kako imaš ekipu? Kako želiš da ti ekipa izgleda? Da li oni mogu da ispoštuju to što ovaj hoće, što ovaj hoće, koliko on ima vremena za to i tako dalje i tako dalje. E tu mislim da zato dolazi do čestih smena. Jer često se dovode treneri koji trenutno su nešto radili, pa kao i da on je radio, nešto je negdje, daj njega bio i ovde. Okej. Okay. Ali apsolutno ne kompatibilan sa ja to ekipom, mislim. Sa palio. Ja kažem, ja sam možda imao sreće i da me neko preporuči gospodinu Vukadinoviću. Ja sam tamo otišao, to je bio razgovor od celog dana. Mi smo se svidjeli, pa razgovarali, pa o igračima, pa o tome šta ja želim, pa ko igra, pa kako može. Pa da, oni su tad ušli iz druge u Superligu, treneri otišli iz privatnih razloga. Mi smo imali razgovor i on je imao još 5 razgovora u tih 5-6 dana i rekao odlučit će tada i tada. I zvali su me, odlučili su se za mene. Ali imao je viziju, to je važno. I, da, znao je šta. I ja kažem, ja sam ono, za ovo, za ono, za neke klubove i kada me zovu, ja kažem, ja možda nisam za vas. Ono, nisam taj, sad dođi i kao, ej, ajde, o, ja, ono, ja mislim da ja nisam dobro rešenje za to. On, ne kažem ja da meni treba vreme sad, kao, ej, pusti ti mene 3 godine pa ćeš da vidiš. Nego, meni kao trener, za ovo što ja ne mogu da stanem da gledam utakmicu i kao šta se desi. E, možeš da zamisliš da se kod nas spomenuo nedostatak sportskih radnika i ti, ali možeš da zamisliš da se recimo, kao što se dešava sad, najnormalnija stvar u Evropi, da u transferu dovedu sportskog direktora drugog kluba, evo sad Eberl otišao u Bayern, Monči, znamo šta je radio, gde je sve bio i tako dalje. Da. Možda zamisliš tu situaciju dok od nas, da recimo sad pa može, ali Partizan to ili Zvezda dovedu sportskog direktora, ne iz svojih redova, nego sportskog direktora nekog tamo, recimo Metalca ili TSC-a. TSC. Ja mislim da može, ali da bi to i dalje bio incident. Ali ja mislim da dok sve to, dok ne bude, kada sam prelazio u TSC... A zašto to je najnormalnija stvar? Kada mislim, sam prelazio u svakom poslu je to normalno. Kada sam prelazio u TSC, ja vam svim ovim što pričam, ja mislim i dajem odgovore. Jer mi smo imali neki kontinuitet, ili ga imamo, i imamo neke rezultate u nekom periodu dužem. Kada sam dolazio u TSC, oni su imali prilike da gledaju mene tamo godinu i po dana, igrali smo sa njima da prate, da vide, da. Ali sam isto razgovarao sa gospodinem Palađijem, koji je isto završio licencu. I ono, pričali smo fudbalski, ja sam imao prezentaciju ideje igre, kako nešto treniramo, pa kako onda to sprovodimo na terenu. Pa kako ovu fazu igre, pa kako ovu. Pa kako smo ovo trenirali pred ovu utakmicu, pa zašto? Pa kako smo ovaj detalj ponovno? I to je trajalo i trajalo i trajalo. Pa sam tek onda imao razgovor sa gospodinem Žemberijem o nekim stvarima koje nisu usko fudbalske, ali sam prvo prošao taj, da kažem, filter da dođem na ovaj ovamo razgovor. Kad se tako budu donosile odluke, manja studiozno je verovatnoća da se da pogreši sigurno, jer ti onda, ne, i onda, ne znam, svakih, u početku smo imali 2, 3, 6 meseci, sad su već stekli poverenje u mene, pa me puštaju, evo nismo imali, možda je dobro, sad ste me podsjetili, odnosno da ja njih podsjetim, da, i onda on je, aha, evo, da, ono, u, to što smo pričali, to što sam ja rekao da su principi naše ofanzivne igre, principi naše defanzivne igre, da li mi to radimo, kako smo radili na ovoj utakmici, na onoj, kako nismo. Kada pričamo o utakmici, ne pričamo pobedili, izgubili, igrali nerešeno, nego pričamo kako smo radili šta visok pressing, da, kako smo radili te druge lopte čuvene kojih mnogo ima u našoj ligi, kako smo ulazili u igru, kakva nam je bila organizacija napada, pozicije i tako dalje. Sve to što smo negde utvrdili pre nego što sam ja došao. Ok, svako može da kaže evo ovo i onda se ispostavi da to nije tako. Kada trener iza sebe ima neki kontinuitet, pa negde si imao prilike da ga vidiš, tako ti upadne, ono, postigo je tamo neki uspeh, bio 9. s Metalcem, ja, na primer, što je za Metalac najbolji uspeh u istoriji njihovog kluba, recimo. I onda je to mene preporučilo da dođem tamo. Šta me preporučilo da dođem u Metalac? To što sam radio s omladinskim školama, u omladinskoj školi Partizana i što su taj razgovor, verovatno, iz njima, zato večita zahvalnost i kapa dole što su treneru koji u tom trenutku sam ja imao 38 godina, nikada nisam radio u Superligi sam i oni mene angažuju, ušli su u ligu.
to je njihov osjećaj, hrabrost, ludost, šta god, kako god nazvali, ali se ispostavilo kao dobro i za njih i za mene. Ali treba imati i sreće i znanja, kombinaciju svega toga. Da. Ja uvijek navodim primjer, pričali smo nas dvojica i stalno, svaki put kad sedimo u kafiću... Ćeš malo kafice, možda? Ne. Svaki put kad sedimo u kafiću, mi spomenemo Čabi Alonso, koji će verovatno oduzme titulu u Bundesligi, a prvi klub gde radi kao samostalan trener je Bayer Leverkusen. Jeste. To je isto pipavo. I ovo je prva puna sezona. Da, isto je pipavo. Je. Lakše je dati šansu Čabiju Alonsu ili da kažem ovde Bati Mirkoviću, Savi Miloševiću, Ivanu zašto, Tomiću. Zašto recimo Steven Gerrard nije uspeo pa je otišao u Saudijsku Arabiju? Iako, isto imao sve uspeo. Vidi, brate, uspeo je. Pa da. Dobro, s te strane da. Vidi, Žaneta da bi otišao u Saudijsku Arabiju. Tako da. Ok. Nisam mislio s te strane, ali mislim da svi bi oni da uzmu titulu Evropi, naravno, mislim, to da se igrači sa velikim karijerama, činjenica je, lakše dobiju priliku nego Lamparde, igrači kao ja, na primjer, koji su bili prosječni. Desetka Partizana se bije, šta ti čoveče? Ludilo. Da. Nestvarno. Nestvarno. Ali to što, mislim, imaju toliko tih loših stvari, naravno. Ne, naravno. Pomenuo sam Miloša Pantovića koji je, koji ludilo daje golova, asistira, dakle, stvarno igra fenomenalno. Mislim, to je novi Miloš Pantović, ne bude ni onaj Bajernov. Da. I njega je Pixi zvao za reprezentaciju prošle godine, debitovao za reprezentaciju, ali sad ga nije pozvao. Ovo je naš Miloš Pantović. Vaš. Da. Debitovao je za reprezentaciju prošle... Ne, Ratko. Ratko je debitovao. Pantović nije. Šarko? Miloš Pantović, naš, nikada nije bio u A reprezentaciji, samo u mladoj. Prošle godine za Ameriku, kad su išli u Ameriku, igrali onu utakmicu. A, on je bio tada u Voždovcu, moguće. Da, to je bila nezvanična utakmica. Da, iz Voždovca. Igro je za reprezentaciju, sigurno ima. Ali hoću da kažem, evo sad recimo Pixi je pozvao Baždara Malog. Da. Ove što je čini mi se usluga Partizanu, jer Partizan će da proda Baždara. Isto kao što je Zvezda prodala i Nedeljkovića, Mijatovića. Dakle, ono što si pomenuo, kako klinci sada rano odlaze. Ali šta da radiš? Da ga zadržiš ovde, da ti bude nezadovoljan, da ne dobije pare. Gde će da se pokaže protiv Sabaha i protiv ono u kvalifikacijama za ligu, konferencije i tako dalje. Bolje da ga prodaš sada, kad ima 18 godine, kad ćeš uzeti neku sigurnu lovu, nego da ti je veliki znak pitanja šta će biti sutra sa njima. Sa stanovišta kluba ti si potpuno u pravu. Sa stanovišta igrača, evo, ja ne znam ko je uspeo od tih igrača koji su u poslednjih 10 godina prodati sa 18-19 godina. Možda Grujić i on daleko od onog što je... Sa stanovišta kluba, zbog, opet, ja sad sam možda dosadan, ali ajde da bude neka poenta emisije, sa stanovišta kluba, zbog tih svih uslova koje ovde imamo, je možda bolje. Ali kada bi se omogućilo njemu da svake nedelje igra na boljim terenima i da on još godinu dana ovde, Baždar Mali je dao koliko? 4 gola u našoj ligi, recimo. Evo, ja imam primjer u kući, malte ne. Marko je otišao sa 18 godina. Nije odigrao našu ligu. I naravno da nije bio pripremljen da ode u Milan i da tamo kao bude nešto. I evo ga sad 2 godine tavori. Da. 2 godine tavori. Misliš da je prerano otišao? Sigurno je prerano otišao. On je tada imao, evo sad mogu da kažem, Red Bull Salzburg. I ja sam molio Boga i njega da ide u Salzburg. A kako ti da objasniš nekome od 18 godina da on... odbije Milan, a ode u Salzburg. To je nemoguće. Pa normalno. I zato su okolnosti su takve. Da. Petar Ratkov nikoga nije video. Nije postojao. Nije ga uzela ni Čukarički, a on je u Difu, ni Zvezda, ni Partizan. Nije ga niko video. Došao je na probu u TSC svoje vremeno. I TSC ga je uzeo. I on je onda imao upravo tu priliku da se 2 godine pripremi da kad ode na taj stepenik više, da može tamo da igra. A igrači, ovi da koji igraš, daju 2 gola, 3, 4, 5, kao du, oni jesu potencijali, ali je mnogo važan taj korak. Da li je taj korak klub kojom je on projekat, koji ono, na primjer, Salzburg Vetko daje 5 miliona i Ratkov je u prvih 6 mjeseci dao 2 gola i manje malo povreda, nije igrao, ali sad su pripreme, igra i evo dao je sad još 4. Mm. I davaće, jer je radnik, kvalitet, profesionalac, a ima ovde iza sebe, mi nismo otišli u Evropu te godine, pa možda baš zato što je on igrao. Možda. I možda baš zato što je on bio taj koga smo mi, ajde neka ga neka igra. I dao je 2 gola. Pa sledeće polusezone, kada je počinjala prošla polusezona, tada smo mi završili drugi. Nama je on bio, on Ilić koji je pao s neba isto,
dva bonusa, golman i napadač. Puh, kao što, gde će ovi? Da, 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 da. I on u prvoj polusezoni da tri gola. Ratkov da tri gola za polusezonu. Nije to bilo i onda u sledećoj se otkači i da 12. I na kraju bude 15 i ljudi daju 5 miliona, 4,5 miliona, neka neverovatna cifra. Mm. Ali se on kroz našu ligu spremio da može kad ode negde da igra. Kada odeš ovako mlad, za klub je dobro jer uzme u tom trenutku neki novac koji mu je neophodan da funkcioniše. Ali niti je dobro sutra tom igraču, verovatno. Dobro mu je uzme novac, okej. Okay. Ali evo, verujte mi, evo, ja imam Marka, da. Milano, nije srećan. Nije srećan, iako bi se s njim menjalo i na današnji dan 90% fudbalera njegove generacije. Kao igrač je Milana, ide na pozivnici i on nije srećan. Jer tebi je sa 18, 19, 20 godina bitno da igraš. Da, tebi je bitno. I njima je bitno, nije njemu bitno da on uzme novac i da kupi. Nije, on je skroman, dobar je momak. Ne samo njemu, nego i mnogima. Pa Luka Ilić se posle 3 godine tavorenja vratio da ovde odigra. I ovde je ponovo nešto pa sad opet je kod njega interesovanje, pa ne, ali sa 23-4. Mnogo je rano ako si ne pripremljen. A mnogo malo primera, odnosno retko ko je spreman da sa 18 ode na tako visok nivo i da odmah tamo igra. To je Messi. To je normalno. Da. To su retki, vrlo retki primjeri. Mislim da je prerano u tim godinama odlaziti, naročito s ovih prostora, da odlaziš opet kao igrač van Evropske unije i tako dalje. To nam je ali i ti igrači koji su talenti sa 18 godina, retko ko od njih, kad ne igra, ostane kvalitet u 23. četvrtoj. Pa ali da vam kažem, znate šta je isto? Znači da Vojko, neće. Uvek, mnogo je često porodica, kako oni žive, možda povreda neka, potencijalna, koja sutra neće biti ni to. I mnogo je teško odbiti igračima, porodicama, tako klubovima, kad to dođe. Mnogo je teško, jer niko ne zna šta sutra nosi. To priča, pa da. Ekonomski moment. Ništa, neka Mare vidi i ovim iz Milana da te pošalje malo kod tebe. Da, da. Da, priča. Marko je sad u Sittardu. Dobra ideja, da. U Holandiji. Da. Pa dobro, ni Holandija ti ne bi bila jednog dana, mislim, ako pričamo po istom principu, da ne ideš direktno u Premier ligu, nego preko Holandije. Ne gadi se baš Holandija. Da, nemam te, naravno, to je neka sve budućnost koja niko ne zna šta nosi, ali stvarno sam prezadovoljan u TSC-u i ja sam rekao nekoliko puta i s mom predsjedniku i nekim intervjuima, dok kod mene otera, tamo neće me se tako lako rešiti. To mi je neko mišlji, naravno, uvek može da dođe do nekog da želiš da napraviš iskorak i tako dalje, ali stvarno sve mi odgovara. Ne vidim šta bi moglo da bude bolje bilo gde. Naravno da može da se uzme veći novac, ali nije to prioritet u životu. Barem nisam nikada tako razmišljao što sam i dokazao kroz karijeru. A i polako, mlaci, brate, stvarno imaš vremena. Da, to. Da. I negde ta trenerska karijera dugo traje. Ti nisi mlač, tamo ja nisam. Da, ta trenerska karijera dugo traje. Ja sam negdje na početku, ja kažem, neprocenjivo je taj tamo stadion. Meni moja supruga, ona mene nije gledala kao igrača, nije bila na dve utakmice. Kao trener, sad je ovde kad je jednom došla, ipak, ne znam da li ste bili, niste? Ja sam bio. Pa da, Viško, zvaću te kad bude sad neka u play-off utakmica, da dođeš. Drugačije je, osjeća, nije to, prvo nije život i smrt, drugo nije hladno, treći ima klopa. Ima grejači sedišta, nekako da, potpuno drugačiji je, potpuno uslovi, užitak je kao da se, evo ja sam bio u Austriji, gledao utakmice, ona, takav je užitak. Kaže mi ljudi znači, taj prilazak, tamo, fotelje, kažem, klopa na poluvremenu, pre utakmice, popiješ piće, to što negde fali, zato što tamo govorim uslovi, kaže, moja žena, ona ni ne tašta moja, dolazi, gleda utakmice. Nije gledala nikad fudbal u životu. Ali dođe jer ti je lep osjećaj da budeš na tom stadionu koji je nov, gde je sve čisto. Možeš da pojedeš i kao dva sata i vratiš se nazad. Je, sat i 15-20 je dobro. Ma šta, pustiš muzikicu. Malo je i ta infrastruktura koja je savršena i koja je za naše, odnosno srpske neke standarde i uslove iznad proseka, ali malo je prilagođena i pogodna tom podneblju, odnosno mentalitetu. Uh-huh. Nisam siguran da bi ta vrsta
svega ovog što si sada spominjao, infrastrukturalnih delova, pa ta klopa, pa to čisto, pa to lepo, zaživelo u nekom drugim krajima, da ne pominjem. Da mi moguće, to je isključivo zasluga predsednika kluba, zato što za sve ovo što se, to što se napravi, manji je problem napraviti, a mnogo veći problem to održavati. I on i sam teren koji evo sad na leto će stavljati novi hibrid jer je prošlo, ne znam, 3 godine i onda posle 3 godine treba se promeni. On sam kaže, ono, ne znam, 500.000 godišnje mu ode na održavanje svih tih terena. Jer to je u stvari poenta, nije poenta napraviti. Nije, naravno, poenta je napraviti prvo. Ali ako ne održavaš, normalno, taj teren će i sve će unutra propasti. Pa kuću stran se živo, ako ne, kola. Ako auto ne pereš, džaba što je on novi dobar. Ako ne okrečiš stan posle 2 godine, sve naravno, prljavo i tako dalje, i tako dalje. E, ovde se vodi računa o tim detaljima zato što je to privatno i zato što je to njemu stalo da to sve traje. Da to ne bude, ma dok sam ja, posle ono staro srpsko. Nego on želi da to traje, da to bude, jer to je njegovo i on vodi računa o svakom dinaru, a i tekako ulože. Gojko, šolja, kvizište, ali hoćeš šolju da vadiš ili ćemo prvo kviz? Hoću da vadim, ja sam samo još jednu stvar da pitam, nema veze sa fudbalom, naravno. Da. Igraš tenis? Ne stižem. Ne stižeš. Nažalost, Viško, sad je trenutak da me izazoveš. da te izubijem kao što si ti mene. Da. Jer vidi, teško. Na Zlatiboru idemo, ko bi još, mislim da je Savo bio i Miklja. Da. Ajde kao igrao malo tenis. Ja se znam futbaleri, znaš, oni, kako naučite da igrate tenis tako brzo? Čema fora? I tvoj kum Ivan Tomić isto je naučio da igra tenis, ekspresno brzo. Ja mogu da motorika, aerobika... Ja mogu da kažem za sebe, motorika je verovatno zbog fudbala, ima dosta tih lateralnih letnji koji imaju fudbalu. A to je posvećenost. Kao i u životu i u fudbalu. Uzmeš reket i ne puštaš ga. Ja sam kasnije krenuo i oni su svi bili bolji od mene. I onda sam ja i pre i popodne i ja evo mogu da se pohvalim javno, ja imam 10 pehara. Ja više za sada i dalje imam više pehara kao teniser nego kao fudbaler i fudbalski trener. Tako da, znači igrao sam sa svima naravno, znači takav mi je spin slao da ja kada postavim reket mene zaboli ruka, kao da je Nadal došao preko puta. Znači nije što igra dobro nego što udara loptu kao da je na ATP turu, neverovatno. Vidi, sledeći put ako budeš imao takvih problema, zvaćeš me u svakom slučaju da vas gledam, pa ako opet krenete delje, ja ću da pustim pčele. Da, pčele su me... Ne, mogu da se pohvalim, jednom nas je na Partizanovim terenima tamo gledao Novak. Aha, Ivan i ja igrali, a Ivan je leva ruka i ono reket onaj od Nadala, zeleni, a ja sam ono desna ruka, reket od Novaka i to. I onda mu je valjda došao, vidio to, bilo mu zanimljivo i onda je stvarno gledao par poena, onda smo slikali, zezali, to nama je to bilo, lansirali smo se. Ko je dobio? Naravno, Novak. Naravno. Kao i svi gosti naše kafiće, potpisat ćeš se na našu šolju, gdje god želiš, i spremi se za klizište. Uf, sad već imam tremu. Ja imam svaki put, svere mi, ali... Znači, obojica odgovarate, samo 5 rečenica ili 5 faza od teže ka lakšoj, neće biti problem. Ajde, puci. Rođen sam u Marseju, ali sam prvi put igrao, odnosno prvi klub mi je bio kod jednog dede. Je li Cantona iz Marseja, majko moraju? Je li Cantona? Nisi pogodio čovjek. Ovo je prvi put da je pogodio. Ovo je namešta. Znao sam da ću da kažeš, majke. Ovo je takva štela, ali dobro glumite, vidi. Mogo si da ćutiš. Vidi, u očima sam uvidio koliko me mrzi u trenutku. U očima sam ti vidio prema svojom govorio. Mrzim te, ja sam teo samo da daš šansu gostu da on eventualno... Ne dam šansu da vidim ništa. Vidi, mogu si da mi daješ šansu koliko god želiš. Ali vidi šta ti trener naše kluba. Da, ono kaže namješta. Tela. Zato što je meni nevjerovatno da si ti sediš. Uslovni refleks. Znači, evo, ovo je četvrti kviz. Znači, 3 puta pogodio je, ali u 5. Da. I sad je pogodio prvo.
Da, prvo, ovi... A imao sam spremljeno... A koji su ostali bili? Znači, a ko je deda? Sad gotovo? Giru. U Okseru, Giru, čuveni trener koji je vodio 40 godina. Znači, drugo pitanje je bilo, osim imena i prezimena, između imena i prezimena po kojem sam poznat, imam Pierre i Daniel. To ne bi znao život. Znači, on se zove Eric Pierre Daniel Cantona. Dobro, dalje. Treće je bilo, imam u dve zemlje 8 titula. Ma ne, to ne bi govorio. Dobro, nadimak mi je kralj. Ili dobro, King. To već imamo, da. I My Garrity je posljednji. I naravno, igrao sam u dosta filmova, ali najpoznatiji potez mi je My Garrity na Selhurst Parku. Da. Vidi, brate, šta ti kažeš? Svaka čast. Šta ja sad? Jesam i ja pobedio? I ti si pobedio, ti si Steve. Tako je, vidiš. Hvala ti puno, vidi. Uživali smo. Ja mislim da tebi bilo strava. Ovde u kafiću su tako priča, ono, totalno. Ti sad dalim se jako raspričala. Ja sam na piću, taman, popio kafu i sad mogu na trening. Kafa, nadam se da je dobra i doći ćeš opet i na kafu i na još priča. Biće prilike, nadam se, i zaslužili smo i ti, pre svega, a i mi. Da. Pa, eto to. Hvala vam puno i sa zadovoljstvo. Puno sreće. Fajrunc. Hvala.